Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Being Human and Doing Psychotherapy, gde pokušavam da otkrijem šta je ono što je psihoterapeutsko u nama ljudima i ko su ti ljudi koji su iza uloge psihoterapeuta. I danas mi se pridružuje doktor Vladimir Miletić, koji je konstruktivistički psihoterapeut i sa kojim ćemo razgovarati o tom pravcu kao kroz njegovu, da kažem, kroz njegovo kliničko obrazovanje, ali i kroz njegov ljudski doživljaj i ono što on u to unosi. Tako da dobrodošao Vladimire i hvala ti što si se odazvao pozivu. Hvala što si me pozvala i drago mi da smo konačno organizovali ovo. Da. Mislim, pregovori su trajali. Da. I ja se radujem što bi Ana koja nas je povezala rekla zajedno do konekcije. Da, ne znam koje ste tehničke probleme vas dvi imali na početku, ali poslušao sam taj podcast pa se sećam. Da. Na početak, kao je svakom podcastu, pitanje je kako bi opisao sebe u par reči i sa kojim rečima se možda identifikuješ? Pomislio sam kako ću dati baš banalan odgovor, a onda sam kao štreber, jel te, pogledao drugi podcast i shvatio sam da je zapravo to čest odgovor, a to je radoznao. Jer ako bih vidio, mislim, ako bih morao da opišem jednu kao crtu ili kao jedan, ne znam, pristup životu koji sam od uvek imao, to bi bilo to. Da volim da razumem kako stvari funkcionišu. Što čudnije, to sam ja radoznali. Eto, to bi recimo bilo jedno. Možda tvrdoglav, u smislu... Sigurno postoji neki laskaviji način da se to kaže. Tvrdoglav u smislu da kada ja zaključim da je nešto tako ili da je nešto nepravedno ili da je nešto tačno ili da nekako treba stvari da se rade, imam tu tendenciju da onda sam sposoban da podnesem najrazličitije posledice samo zato što sam ja zamislio da to mora tako. Pa sad nekad mi se to obije o glavu, nekad ne, ali... Mislim, to je princip koji vidim i koji ne menjam, pa on je onda očigledno odgovara zbog nečega. Da. E sad, volio bih da možda govorimo o tome, govorio si o pravednosti i često razmišljamo o ljutnji, često razmišljamo o nekim od tim konceptima dobrog i lošeg. I posebno sam u tome negde ovih dana. I zapravo... Zanima me šta je tvoj odnos prema ljutnji i prema pravdi i šta za tebe zapravo znači pravda? Pa ti baš ako si započela podcast sa lakim pitanjima, onako, na brzaka, da to razrešimo. Pa to je vrlo, vrlo komplikovano pitanje. Za mene su pravda i jednakost, recimo, vrlo povezane. Pa onda, gde vidim da, ne znam, je nekom uskraćeno nešto što je drugima dozvoljeno, eto, to me, recimo, pa naljuti, a odnos prema ljudima, ako sad sklonim, zato što sve vrijeme sad u meni kao postoje dve pozicije, jedan je terapeut koji kaže, Bože Vladimire, znaš definiciju ovoga u konstruktivizmu, prosto reci joj definiciju, a drugi deo pomisli, ali ne pitate ono teoriju, tako da odgovorio je drugačije. A možeš i oba. Pa, mislim, ja nekada, bez recimo u konstruktivizmu, je neka vrsta svesti o tome da taj konstrukt kroz koji ti sada gledaš svet ne radi svoj posao. I onda imaš izbor sad dalje šta ćeš da radiš sa tim, znaš, možda intervenišeš nekako, pa da možda promeniš malo svet, možeš da se pretvaraš da to tako funkcioniše dobro, možda promeniš konstrukt, imaš kao raznih dalje od toga, jel, mogućnosti promene. Pa zapravo, sad evo kad tako razmislim, onda nije moj koncept privatno, moj koncept ljutnje, za mene ljutnje je nekako samo znak da treba nešto, da se osjećam pozvanim nešto da uradim, eto tako ja to vidim. Jer u principu, ne bih joj dao ni kvalitet, ni dobar, ni loš, ni ovakav, ni onakav, prosto kao poziv, eto tako to vidim nekako. A kad kažeš to, da to dobro ili zla, na šta misliš? Jer kao konstruktivista ne pretpostavljam da znam. Da, da. Mislim, ja to. Nekako sam, gledala sam neku seriju o porodičnim konstelacijama, Turska koja je baš sad izašla, i nekako ta neka ideja o transgeneracijskoj traumi, o tome koliko to utiče na nas i
nekako kad se setim koliko su te neke ranije generacije kroz koje su neke torture i ozbiljne bolove prolazili, tipa u toj seriji, ali mislim sigurna sam da se to zaista dešavalo, je devojka bila silovana od strane nekih, ne znam, to je 1920-a, silovana od strane nekih razbojnika, gde je onda je njen otac nju ubio zato što je to bila ogromna sramota za njega u očima drugih. I sad tu su neke ogromne i teške odluke koje su ljudi tada, mislim i sada donose, ali i koje utiču na nas ono kao u narednim generacijama. I sad imala sam neku ono ogromnu količinu tog nekog besa koji prosto nisam imala gde da stavim. U smislu kao strašno sam ljuta što se ovo dešava i strašno sam ljuta što je on to uradio, što on to tako radi. A s druge strane, onda možda možeš da razumeš, ne znam, u tom nekom kontekstu te neke 1920, da je on možda štitio nešto drugo i da možda da to nije uradio, ne znam, sve tri devojke bi bile na neki način, mislim, ćerke njegove na neki način afektovane time. Tako da, znaš, nije baš tako crno-belo kada mislim o stvarima, a onda s druge strane, očigledno ti je koliko je to nekako pogrešno. Tako da mi je tu nekako često se borim s tim konceptima da ne mogu baš da donesem sud za akciju, a možda ni ne treba iz ove perspektive da donosim negde sud o akciji koja je bila u potpuno drugom, ono da kažem, društvu i kontekstu. Pa, mislim, to je zanimljiva tema, ali mislim, svako ko je odrastao na Balkanu zna mnogo o traumi i kako se Baš to, prenosi ono da. generacijski. Mislim, ja ni kao terapeut, ni kao osoba zapravo ne razmišljam baš mnogo o stvarima u tom smislu kao da li su dobre ili zle ili loše ili sad kako hoćeš da definišeš. Pa baš zato što mi nije zgodna kategorija. Mislim, često se nađem u tim ćorsokacima o kojima ti pričaš, da postoje Da. stvari koje, kako kažem, na jednom nivou su loše, ali na nekom drugom nivou, ajde da kažem uslovno rečeno, mogu da budu čak vrlo dobre. Ima kod jednog isto konstruktiviste, koji je bio psihijatar, to je jedna super teorija, Paul Vaclavik se zvao, i on je govorio o tome kako sve što je rešenje na jednom nivou, na nadređenom nivou, posle postaje problem. Pa onda Problem. kada se taj problem reši, onda, znaš, ono ponovo postane... Tako da u stvari ne možemo nikada pobegnemo iz tog ciklusa problem i rešenje. A kad... Zanimljivo. Izvini što te prekidam. Zanimljivo je da to govoriš. Ja sam o tome razmišljala kroz prizmu biologije, zato što se ja bavim telomerama i možda za ljude koji slušaju, to su krajevi hromozoma i ono što je fascinantno, ja sam baš razmišljala o tome, Bože, ova priroda napravi rešenje, ali to rešenje izazove jedan problem. Jer bukvalno telomere su prirodno, to jest su rešenje na problem linearnih hromozoma, odnosno hromozoma koje nisu u krugu, jer odjednom izgleda kao da mi imamo prirodno oštećenje u DNK i ćelija bi to onako nespecifično prepoznala i popravila i onda bi se sve onako povezalo. Pa ono, priroda morala da začepi taj problem. Tako da, baš interesantno ti to govoriš kroz neku, da kažem, konstruktivističku prizmu, ali da sam ja to shvatila kroz biologiju. Izvini, prekinula sam te. Ne, ništa, mislim, super je primer. Nego sad kad si pričao o tome, setio sam se, bože, koliko sam ja volao genetiku i ceo taj mehanizam replikacije DNK, koliko je to uzbudljivo i zanimljivo meni Jest. bilo. Znam da je Jest. verovatno nešto. Kao što vidiš, moj štreberluk se tako lako probudi. Sad sam u sebi razmišljao o onim proteinima koji drže DNK denaturisanu kad se vrši, mislim, ne idemo sad, ali to je skretanje Da. s teme. Ali ja mislim da to jeste super primer, zato što je generalno iz konstruktivističke pozicije, a i moje privatne pozicije, jer tu ima malo, mislim, nekako ja sam konstruktivizam, čini mi se, odabrao kao pravac, zato što sam prepoznao svoje razmišljanje u nekim postavkama konstruktivizma, pa onda se tu u nekim momentima izgubi ja kao terapeut, ja kao osoba, zato što iste principe ili slične principe imamo. Svi što ja kao osoba imam više mogućnosti izbora čije konstrukte želim da trpim nego kao ja kao terapeut, ja. Ali nekako priroda ne poznaje, bar iz moje pozicije, u prirodi nema dobro ili loše, nego priroda prosto radi stvari. Mislim, Da. dobro ili loše je samo način na koji mi opisujemo neke stvari.
I onda se tako zarobimo u tim kategorijama i tretiramo ih Da. kao da su stvarno stvarne. Mislim, nisam da Da. opravdavam ubistvo te devojke u toj seriji, ja bih to takođe okarakterisao kao loše, pa čak i u tom kontekstu tada, Da. ali, znaš, u prirodi se ubija non stop. Da. Mislim, u tom nekom smislu, pa možda se zvuči strašno surovo, ali, Da. kao što rekoh, jednakost je jedna od mojih vrednosti, samo Da. sam svestan da je to jedna od mojih vrednosti, da to nije baš neka osobina prirode Prirode. kao Da. takve, jel? Da. Mislim, meni je tu, ja često razmišljam o tome, negde ni, mi tada u tim kontekstima stid i sramota je bilo nešto što ljudi prosto nisu imali kapacitet da podnesu, da sa čime nisu mogli da žive. I mislim, to vidim nekad i kroz ono priče mojih baka, deka. I onda negde ja vidim da je za to negde rešenje možda terapija i to način na koji mi zapravo edukujemo sami sebe, šta ova osjećanja znači, šta mi govore, a da to ne mora da bude odmah akcija, da ja mogu da ih i pogledam, da ih razumem, a da onda akciju malo odložim nekada. A zar misliš da se sad to promenilo, da je to drugačije? Ne. Mislim, ne, da i ne, zavisi, da. Zavisi, mislim da definitivno, promenilo se za mene, ajde tako da kažem. Promenilo se za mene i imam utisak da, eto, makar postoje ljudi koje intervjuišem, sa kojima razgovaram, koji imaju neku vrstu svesnosti o tome. Da li bih žela da više svesnosti postoje o tome čak i na mom radnom mestu ili pa ili čak na mom nekad treningu psihoterapije, apsolutno da. E, tako bih rekla. Ja mislim da su se možda promenila ta mesta na kojima nas stid ili krivica drže. Ali mi se čini Da. da dokle god imaš društvo, znaš, ima onaj super esej knjiga, sad vrlo kratka knjižica zapravo, Freudova Nelagode u kulturi, gde on praktično govori o krivici kao instrumentu socijalne kontrole. Jer on kaže kad ti društvo usadi određene vrednosti i odrastajući, onda stvarno ne mora da bude opresivno, jer ćeš ti samo sebe da Da maltretiraš sa tim maltretiraš, da. vrednostima posle. Tako u tom smislu, ja ne mislim da je to drugačije, ja mislim da je samo možda na drugim mestima to postavljeno. Da, I da. to, pošto, mislim, posebno kad odeš, nekako kad se seljakaš, ja sam živeo da kažemo, dosta zemalja u toku godina, tačno vidiš kako su na drugim mestima, znaš, kad napravim kontrast između, mislim sad sam u Italiji, ali recimo kad napraviš kontrast između Italije, Srbije ili Amerike, ti vidiš da je tu i dalje vrlo, kako kažem, i dalje krivica i stid tu te nekako drže u čeljustima, samo ja mislim na vrlo drugačijim mestima. Znaš, kako kažem, i politički i vrednosno i kako god okreneš. Znači, recimo sad kako je izbio ovaj rat u Ukrajini, onda ja pošto jako volim politiku, onda ja tako pratim to, meni je to kao neki psihotični šah, onda mislim, pa jes, zar nije? I onda ja tako pratim, znaš, kako o tom izveštavaju različitim zemljama, i onda tačno vidiš kako ljude nekada stid ili krivica sprečava da neke stvari urade. Tipa, ne znam, u Italiji ne smeš da nemaš ni trunke empatije prema Ukrajincima, iako recimo dosta ljudi u Italiji, ja bih rekao, zaista nema, zato što Italija je nekako upućena na samu sebe, oni tako... Pa je to kad živiš u velikoj zemlji i u kulturi koja je takva kakva je italijanska, oni su nekako vrlo... Znači, sve što se nalazi van granice Italije manje više njih ne zanima, ali Da. sad... Pošto moraš da se, pošto, kao kažem, mislim, to je stvarno jedna strašna stvar koja se tamo sada dešava, onda imaš potrebu da samo jedan stav bude prihvatljiv. I Da. onda vidiš kako, tačno gledaš, tipa gledaš intervju sa nekim novinama i vidiš kako osoba se doslovno samocenzuriše u realnom vremenu, a onda u Srbiji to isto postoji samo na skroz suprotnoj Strano. strani spektra. Tako da možda su pomerena mesta i možda se s vremenom ta mesta pomeraju, ali nekako nas društvo uvek ograničava. Ja to nekako vidim moju misiju i u terapiji, a sasvim sigurno u sobstvenom životu, da prosto društvu kažem da se ono, tera, ajde sad da ne psujem, ne znam da li YouTube Možeš slobodno, cenzuriše to, da. neka ostane na ovome. Možda ću da koristim jače psovke kasnije, zavisi od toga do koje teme dođemo.
Ali meni je nekako to jako bitan, taj deo, da možeš društvu kažeš, ok, pa mislim, no, nemojte me prihvatiti, boli me uvo, ja ću da idem mojim putem. To je taj deo tvrdoglavosti koji sam Da. spomenuo na početku. Samo što to nije baš uvek tako lako. Za mene je to recimo jedna od jako važnih stvari koje ljudi na terapiji, mislim, ne mogu ja sad kažem ljudima još koji će uvidi imaju na terapiji, jel? Ali nalazim da često dođu do toga da u nekom trenutku ipak moraš imati snage da rizikuješ tu izopštenost iz društva. Da. Samo što je to možda danas lakše nego što je bilo u Turskoj Da. 20. godine, ili kad se već dešava Da. ranje. Ali vidiš, to je često ta izopštenost iz društva. Mislim, mi imamo, mislim da kažem, možda i evolutivnu neku zaštitu da se od toga i zaista ono deluje kao smrt. Mislim, onako doživljajno nekad može da izgleda kao smrt. I ono što bih možda volila tu da dotaknemo je šta znači, to jest šta te podržava kad si izopšten? I da li si radio sa nekim klijentima koji su morali, ili možda si i sam, koji su morali da prođu kroz neku tu vrstu izopštenosti, a da prežive i da budu u fuzonu, e pa mogu ja ovo je okej. Okay. Pa, vidi, dok sam još živio u Srbiji, mislim, sad već to me ima, tako vreme prolazi, posebno kako je počela ova pandemija, pa onda više ne znam ni koje se godine šta desilo, Da. ali već dugo sad ne živim u Srbiji, ali kad sam živio u Srbiji, pa kad sam radio, da kažem, offline, u istoj prostoriji Da. sa živim ljudima, dobar deo mojih klijenata su bili ljudi koji su ili psihotični, imaju granične poremećaje ličnosti, i to su često situacije gde ti gubiš dosta zajedništva sa svojom okolinom. Tako da to jeste bila tema, znaš, kad neko čuje glasove, jako je teško da budeš, mislim, teško je biti prihvaćen i Da. shvaćen i kad je tvoje ponašanje na neki način, da kažem, ekscentrično, u smislu da odudara od onoga što je standard, a ti osjećaš to kao svoju vrlo iskrenu potrebu, to je strašno teška pozicija za klijente. Što se mene tiče, pa ne znam, ja mislim da moraš da bi patila zbog odbačenosti, moraš imati osjećaj pripadnosti, a ja ne znam da to baš imam u nekom naročito izraženom smislu. Mislim, pa nemam. Mislim, mogu da Da. kažem da pripadam, imam svoj krug prijatelja koji je tako s godinama se pojavio, ali ja ne mogu da kažem da ja osjećam pripadnost nekakvom kolektivu baš, pa čak ni psihoterapeutima, iako je to bukvalno nešto što ja radim svaki dan, ono, po ceo dan, jel? Mislim, eto, ne znam kako to kod tebe stoji, pošto si se i ti selila Da. Da, zapravo sam htela i to da i to pitanje da dotaknemo oko selidbi. Pa da, kod mene da, ja imam osjećaj da pripadam negde sebi, odnosno sve više gradim taj osjećaj. Moram da priznam da meni je jako teško padalo, mislim, odlazak, selidbe. Sada postajem nekako, kao to mi je nekako, kao da sam tu taj nivo frustracije prebrodila, ali nekako kada se otrgnem iz nekog kolektiva, treba mi vremena da shvatim ko sam, šta je sad ovo, koje je sad ovo novo mesto unutra. I to mi nije lako, moram da priznam. Nekako, to je kao da, nekako ja sam to opisivala moje terapeutkinji, kao kada dođem u tu neku novu sredinu, sve ono što je unutra možda bilo traumatsko, sve se to onda izađe na površinu, pa ja to moram opet da prepakujem svaki put. Tako da, u suštini, da, negde polako počinjem da gradim taj osjećaj pripadnosti sebi, a da onda prosto mogu delove sebe da takođe oni pripadaju raznim grupama. Pa onda, ne znam, na folkloru sam jedna osoba, na ne znam, čak nekad mi se desilo i psihoterapija ili psihoterapija nauka, da mi ljudi koji su u psihoterapiji kažu, jao, pa ti si nekako si previše intelektualna, onda mi u nauci kažu, pa ti si nekako previše emotivna, kao ne možemo mi sad tebe da negde, nigde spakujemo. Ali ono što mi pomaže su konstrukti kao neki film na filmovima, kao divergentni, kao neko ko prosto ima tu mogućnost da ne mora da pripada jednoj struji. Tako da je to negde nešto što me drži u svim tim selidbama. Ali zanima me zapravo, eto, šta je tebi... Meni su te selidbe pomogle jako, jer one su mi pomogle baš to što si ti govorio. Da vidim
da vidim šta se dešava kada se ja izmaknem iz konstrukata koje su meni bili dani. I da onda vidim koliko smo zapravo mi kao ljudska rasa vrsta sličnije, koliko smo negde različiti zbog baš tih konstrukata koje su nam dani. I nekako to mi je prelepo bilo da onda shvatim zapravo da mogu ja da konstruišem svoju priču. Pa, mislim, kod mene to sličan proces postoji, samo što, kao što rekao, ja ne osjećam baš pripadnost. Mislim, zaista, ja se tako zafrkavam sa ljudima, znaš, pa onda, mada u Srbiji to nije baš uvijek bilo shvaćeno, mislim, ljudi su to shvatali kao više političku poziciju nego nešto drugo, a nije bilo to, samo to. A to je da ja mogu, ako bih morao da imam neku tu vrstu kolektivnog identiteta, onda nekako Vojvodina bi bila moj kolektivni identitet, jer sam ja odatle. I sad, ja sam stvarno odrastao u toj sredini koju nije naročito zanimala nacionalnost, koju ništa od tih, kako kažem, tih, čak i religija kada je postojala, nije postojala na način na koji je ona postojala, da kažem, u javnom diskursu. I onda sam tako, ja odrastao u nekom kontekstu koji se nije vezivao za te stvari gde ljudi, za koje se ljudi inače vezuju. Mislim, ne samo u Srbiji, naravno, i van Srbije, jel? Jer kad ti u zemlji koja je, da kažem, nacionalna država, nacionalna identitet ne znači ništa, ti automatski već nemaš neku vrstu pripadnosti, zato što ne odrediš se ni kao većina, ni kao manjina u tom smislu. Pa onda vrlo brzo mene taj deo prestao da zanima. Mislim, pa onda kada to ljudima izazove neku vrstu nelagodnosti, ja to više gledam kao njihov problem, a ne kao moj. Jer, mislim, ako ti ne znaš šta da radiš sa mnom, mislim, šta ti radim? Snađi se. Baš to. Razvij adekvatne konstrukte, ne znaš šta bih rekao. Ne moramo da imamo odnos na kraju dana, jel, nije to stvarno obavezno. Ali, recimo, zanimljivo je to kako, kad se seliš iz sredine u sredinu, koliko shvatiš koliko te ona prethodna sredina formirala, bez obzira na Na taj... to, apsolutno. Mislim, Izvini. ne, ništa, ništa. Ja sam imao jedan moment u Americi kad sam pustio nekim, pošto moje društvo tamo je vrlo ovako etnički, da kažem, raznorodno iz raznih krajeva, mislim, mahom iz raznih država Latinske Amerike, ali iz raznih država. Ja smo tako puštali jednim drugima filmove kao da predstavimo no, kao domaću kinematografiju na neki način. I jako bilo zanimljivo, znaš, reakcije, ti imaš ljudi tu koji dolaze iz zemalja koje su vrlo siromašne, tipa, ne znam, Venezuela, Kuba, ono, Honduras, Ekvador, dakle, zemlje koje stvarno nisu baš ono kao oličenje demokratije, mira i stabilnosti i bogatstva i tako dalje. I onda sam ja njima pustio, jer razmišljao sam kao koji domaći, jer ja nekako ne gledam baš mnogo domaće filmove, i onda mi je palo na pamet da mogu da pustim Bure Baruta, zato što to negde stvarno ilustruje onu zemlju u kojoj sam ja odrastao, znaš, kao Srbiju 90-ih. I sećam se, pogledali su taj film i posle bilo ono mrtva tišina, Tišina. 10 minuta i jedan mi drugar se okrenuo sam i rekao, ti si u ovome odrastao. Kod prike, ja ti više nikad ništa neću reći o tome kako smo mi siromašni na Kubi, zato što nije isto. I onda je palo pamet kako ja nikad to, mislim, dobio sam praktičnu reakciju koja mi je rekla kako ti čoveče nemaš PTSD od ovoga. A i onda sam se ja zapitao, možda imam, a ne znam. To je to. Ali u stvari, koliko recimo, sad ti to pričam sve, mislim, moje mišljenje tako ide okolo, ali kunem ti se imam pointu sa svim mojim. U stvari, koliko na neki način sam ja postao rezilijentnija osoba nego što bih možda bio da sam odrastao negde drugde. Jer postoji gomila stvari, znaš, tipa ljudi u Americi, ljudi u Italiji, znaš, oko čega se oni se stresiraju. No pa mislim, ali to nije problem. Mislim, razumem da njima jeste, to je sasvim legitimno, ali je to nekako, znaš, kao živim tu, sad sam, znaš, kao skaču cene i inflacija. Mislim se, sad mi objasnim šta je inflacija. Mislite da je ovo inflacija, vi nemate stvari problema. Znaš, u tom smislu, nekako je tako iščašen taj prag za to šta je uopšte problematično, šta je neophodno u životu, bez čega se može, bez čega se ne može. Da se ja na neki čudan način i zahvalan na tome, znaš. Mislim, mogu da pljujem zašto je to grozno i zašto bi bilo super da sam odrastao u nekoj drugačijoj, stabilnijoj, boljoj sredini. Ali ja to smatram kao neku vrstu super moći. Zato što malo šta ti nama možeš da oduzmeš, a da mi iz toga ne možemo preživimo.
Da. Mislim, da, baš, ja sam čak zapravo o tome razgovarala i sa ljudima na mom kursu, na psihoterapijskom kursu, gde je jedna devojka koja je zaista prošla kroz jako teško detinjstvo, znači sad govorimo ne o državnom kontekstu, ali ona je rekla, pa da, možda je ovo što nam se desilo i mi smo preživeli zapravo jedna super moć, samo što je moje lično iskustvo bilo, jeste super moć, ali tek onda kad shvatiš da si ti sve vreme preživljavao i da je važno pozabaviti se time da sada zaista živiš. I da onda negde meni je bilo da nekako sam ja i dalje nastavila da živim kao da preživljavam. I kao da će sutra, ja i dan danas ponekad imam trenutak kad pomislim, Bože, kad Engleska bude ušla u rat. Iako su ono šanse da se to desi zaista male. Ali ja i dalje ono negde imam taj, nosim taj moment, svet može da se raspadne u bilo kom trenutku. I mislim što i može, ali suštinski negde opet verovatnoće Mislim, nisu ne znam da tako. si gledala vesti, ali... Da, pa da. Ali opet nekako nosiš taj trenutak da nije baš tako stabilno, da nije baš tako kao što izgleda. I ono što je meni, na primjer, to što si sad govorio, donelo, je taj neki osjećaj da ja ne znam kako da delim sebe sa ljudima koji su iz ovih kultura, jer bukvalno kao da, baš to kad im pokažeš, deluje kao ovo nije normalno, kao. I onda odjednom je muk, ja znam kad sam govorila o ratu, ljudi su čak ono menjali teme, na primjer. I to je nekako, ne znam da li mi to prije ili mi ne prije, neki put me toliko izdvoji, a želela bih da podelim svoje iskustvo. I sad, naravno, nekad imaš mogućnost da promeniš ljude sa kojima interaguješ, a nekad su to jednostavno ljudi s kojima radiš. Tako da, onako, nekako, meni je to bilo jako teško da se nosim sa time. Mislim, o čemu si ti govorio, na primjer. Pa dobro, ja to stvarno doživljavam kao da ljudima to strašno i teško i da oni jednostavno nemaju konstrukte da to obrade. Mislim da nekad čak i te priče deluju... Mislim, evo, pazi, ako, kad sam živio u Budimpešti, jedan moj komšija je bio iz Sirije. I, to jest, on je došao na doktorat tu, ali kad je već počeo rat i šta ja znam. I sećam se, ja sam jedini put kad sam ikada o 90-im mogao da pričam na neki način, a da se osjećam zaista shvaćeno jeste sa njim. I to kad mi je, pričao mi je kako, otprilike, kako u purgostom haosu u kom se Sirija nalazi, gde on, kad se njega pita šta, gde on tu vidi, znaš, rešenje, on je bio u fazonu da ne vidim. Ne vidim, Mislim, da. niko ne vidi, tu to se ne može rešiti, otprilike, šta god da se dogodi, bit će loše. I onda mi je pričao kako su oni, tipa, ono, ne znam, palju bombe, puca se, oni igraju karte i zafrkavaju se, i šale se, i šta znam, i sad sam pomislio, da, konačno neko Neko ko ko vidi, razume da kad da. padaju bombe, jedino što možeš raditi jeste da Yes. sedneš i čitaš knjigu ili igraš karti ili gledaš film ili pričaš ako ima Yes. struje, i da pričaš sa ono svojima najbližima. Jer meni to nekako... O da, to to. A tako da u smislu, ja to Da. samo doživljavam... Ne znam, ja mislim kako su ti ljudi u stvari na neki način... Mislim, tu sad dolazi taj, u igru to što je meni jako teško da kažem šta je tu dobro, šta je tu loše. Mislim, mogu da kažem da, kako kažem, rat je loš, tačka, meni moralno, ali u smislu šta sam ja uradio sa tim iskustvom, tu ima i dobrog i lošeg. Pa onda s jedne strane ja stvarno doživljavam da sebe kao možda rezilijentniju osobu nego većina ljudi sa kojima sam okružen, ali sa druge strane pogledam njih i pomislim, bože, kako je to lepo kad nemaš to iskustvo. Jest, Znaš, da. koliko su... konkretno, Italija je meni tu super primer. Jer bolje zapravo nego bilo koja druga zemlja, ja mislim, gde sam živeo, zato što ovde se niko živ skoro ne seća rata. Nikakvog. Šta, Italija zadnji put imala rat, ono, kad su slučajno bili malo na pogrešnoj strani u Drugom svetskom ratu. Ali to se... Znaš, to se ne spominje iz raznih sad razloga. I drugo, naprosto imaš zemlju gde se ljudi ne sećaju rata. Nikog, ni jednog jedinog rata. Ovde, ja sam na Siciliji, tu živim, jer kad smo već kod toga što si rekla, moje razmišljanje je bilo, ako ikada kupim kuću negde, ta kuća mora biti na mestu koje neće biti baš prvo razoreno mesto, Yes. ali ne sme da ima snega, jer stvarno ne volim zimu. Ja sam pomislio, pa dobro, ako se nekada dogodi nekakav rat,
Sicilija neće biti prva, znači kao neće biti prvo mesto koje da napadneš u Italiji, pa onda sam pomislio tu ću da kupim kuću, tako da iz tog razloga. Ali, sad sam izgubio misao, izvinjavam se, da. Hoću da kažem, recimo ovde, ljudi žive u tom nekom svetu, znaš, gde je norm, mislim, oni nisu bogati, Sicilija je najsiromašniji deo Italije, nema, oni imaju veće primanje svakako i bolji standard života nego u Srbiji, Da. ali u tom smislu nije to kao Švajcarska. Ali recimo ovde su ti, ono, ljudi razmišljaju u tim terminima, tipa, ne znam, daj da petkom što pre završim posao, da se spustim do plaže. Pa ponedeljkom ću krenuti malo kasnije da radim, zato što, znaš, nije lako posle vikenda Da. krenuti. I sad, daleko od toga da oni nemaju probleme, ali to je nivo na kom se živi zadnjih 70 godina. I to je, oni ne razumeju kakva je to neverovatna privilegija za imati. Znači, da ti bude problem što ne možeš da odeš do plaže, na primer. Da. To je to baš divno. Jeste. E sad, kad govoriš o privilegijama, kakav je tvoj odnos prema moći i privilegiji? Kompleksan. Pa mislim, zato što, pa mora biti. Naravno, da. Zato što, s jedne strane, ja nemam nekakvu želju baš da imam moć nad drugima, ali takođe mi je jasno da bih mogao da imam svoju slobodu, moram da imam određen nivo moći, jel, određenu količinu moći, sad kako god da neko kvantifikuje moć, otkud znam. Pa u tom smislu kao i treba ti, a i ne moraš da je voliš. Zato se meni dopada terapija, zato što mi se čini da je terapija jedno mesto gde meni daje moć da ja odlučujem kako ću da radim, koliko ću da radim, s kim ću da radim, pa u tom smislu imam uvek agentnost neke vrste, mogu da biram, a sa druge strane, distribucija moći u terapijskom odnosu, bar iz konstruktivističke perspektive, mislim, znam da nije tako u drugim školama, ali u konstruktivizmu se zaista insistira na tome da moć mora biti što jednakije moguće distribuirana u terapiji. Da. Na Kelly, to nam je kao konstruktivistički tata, Kelly govori o tome da zapravo mi smo, kako kažem, mi imamo znanje teorije, odnosno znamo kako nekome da pomognemo, ali osoba s kojom radimo, kako to Kelly kaže, uvek ima doktorat i same sebe. Da. Tako da u tom smislu moj alat ne znači ništa bez toga da mi druga osoba dozvoli da mi materijal sa kojim ću da radim, a s druge strane, druga osoba ne može bez mene, pa onda nekako trebamo jedan drugom. I u tom smislu nema neke velike, znači mi nemamo u konstruktivizmu formalne dijagnoze, nemamo ništa od tih instrumenata moći koje recimo psihijatrija ima. Čak i psihoanaliza u nekom smislu, recimo, uz svo dužno i ogromno poštovanje, ali psihoanaliza ima taj normativan aspekt kod Da. sebe, koji je u konstruktivizmu skoro potpuno odsutan, pa onda nemamo baš sa čim da disciplinujemo klijente. Klijente. Znaš, možeš da radiš samo sa onim što ti klijent dopusti. Pa imaš moć i nemaš moć nekako. E sad Ali... to, izvini, tu me zanima, pošto si ti rekao da si uglavnom radiš sa graničnim i psihotičnim, jesi tako rekao, Pa klijentima radio, ili... sad kad radim preko interneta, jer ja već dugo, mi smo 2016. tako nešto, radim isključivo preko interneta. I tu moram da budem malo pažljiviji Pažljiv, sa da. odabirom klijenata, zato što, mislim, nisam siguran sa koliko je to moja percepcija, a koliko je to zaista tako, ali recimo kad radim offline, ja doživljavam da uvek imam malo više kontrole nego online. Ali opet, to stvarno može biti stvar moje percepcije, jer u principu kad ti neko izađe iz ordinacije ili kada za ono klikne end meeting, nemaš ti nikakvu kontrolu zapravo Da, ni na da. čim. Ali u tom smislu se trudim da se malo preorijentišem ka ovom, da kažemo, prijatno neurotičnom spektru Da. klijenata. Ali, izvini, sad možda nastaviš pitanje, samo Mislim, pitanje je bilo baš zato što je to populacija koja je nekako malo, da kažem, stigmatizovana. Čak često i u psihoterapeutskim krugovima, kao Nažalost. nemoj molim te graničnog ili nemoj molim te. I zapravo me zanima šta je tvoja sigurnost u radu sa njima, jer ja sam uverena da to postoje alatke i ne, mislim, razumevanje ljudi koji imaju, daj kažem, te poremeće, ali mi ih zovemo kreativne adaptacije.
što zapravo omogućava jedan kvalitetan i rad koji im zapravo na neki način je za njih od pomoći. To je zanimljivo, sad mi je jasno kako si došla, zašto si krenula od moći. Pa nema sigurnosti, ali s druge strane, jel ti ikada imaš sigurnost u radu sa drugim ljudima? Da. Mislim, ja se slažem sa tom da to ovako izgleda, mislim, prvo jeste dosta, da kažem, stigmatizovana tema među terapeutima, što mene iskreno izluđuje, zato što pa ne znam, ne doživljavam da terapeuti baš treba da biraju na taj način svoje klijente. Kao, tvoj problem mi se ne sviđa, pa onda sad neću da radim sa tobom, znaš. Mislim, postoje trenuci kad možda ispravno ne raditi sa nekim. Ja to više doživljavam kao neke ono kontratransferne Da. ćorsokake sa kojima se suočavamo, pa kad baš ne možeš, pošteno je reći ja ovoj osobi prosto ne mogu da pomognem. Ali kad dođe do tog, da kažem, ono, psihotičnog spektra, jako mi se sviđa to kreativna adaptacija, jer to zaista jeste to. Mislim, to je mnogo precizniji način da se opiše problematika. Ja mislim da ljudi više budu uplašeni onim što vide kao kliničku sliku ili nekom tako društvenom idejom o tome kako to funkcioniše, pa onda, ne znam, nekako mi prosto ne deluje fair. I tako sam onda i počeo da radim, zato što znaš, kad dođe neko i kaže četiri terapeuta me odbilo, zato što, ne znam, mi je dijagnostikovan šizoafektivni poremećaj ili šta god već, ali pa mislim, pa sram ih bre bio. Apropo pitanja ljutnji s početka, zato što mi to djeluje kao vrlo nepravedno, kao nisi ni pokušao. Da, jasno, I jasno. drugo, za mene, meni se 100 puta dešavalo da mi dođe klijent, pomisliš, ne znam, radim kao terapeut bez supervizije, pa čini mi se sad više od deceniju. Znači, dešavalo mi se mnogo puta da mi dođu klijenti da ja prezastavno nemam što da radim sa tom pritužbom. I često pomislim kao sad me više ništa ne može iznenaditi, u smislu, sad sam sve čuo i onda ti dođe neko sa problemom za koji pomisliš kao ono, Šta sa ovim, da? Da. Kako se uopšte dešava u živoj osobi, mislim, Baš to. kako je ovo mogućnost uopšte, ali ja to i nekada me poplaši, nekada ne znam šta ću sa tim, ali ja to više vidim kao moj poziv da ja rastem kao terapeut, kao imaš problem, brate, snađi se onda, i sestro, snađi se u ovom Sestra, slučaju, da. znaš, kao idi, pročitaj neku knjigu, znaš, u više od 100 godina istorije psihoterapije, neko je morao pisati nešto što je bar slično tome. Tome, Ne, pa kao onda kreneš od toga, ali nemaš sigurnosti. Samo ja ne znam, da. je li tebi potrebna ta vrsta sigurnosti? Pa zapravo ne, razmišljam o tome, postoji jedna knjiga koja se zove The Unknown Unknowns, ne znam kako bih rekla, nepoznate, nepoznate. I mene ta knjiga podržava, nekako podržava me u tome da je negde to zapravo baš to što si rekao, mesto rasta u životu, jer kad bih negde imala odgovor na gomilu stvari koje će se desiti, zapravo bi onda bio jedan vrlo dosadan, linearan život koji je uvek predvidiv i u kome nema prostora za nikakvo iznenađenje. Tako da, ali opet sa neke strane kažem, dolazeći iz te neke nesigurne zemlje, nesigurnog negde odrastanja, nekad imam utisak da je ta potreba za sigurnošću ne, stvari jedna vrsta traumatskog odgovora. Mislim, ne samo u meni, nekad čini mi se i u svima nama. Pa Ali, ima, kaži. pa htio sam, iako sam konstruktivist, danas nešto tako referiram na Freuda često, ali baš u toj knjizi Nelagodu kulturi Freud je pričao o tome da mi često osciliramo između dve potrebe koje nisu baš kompatibilne. Da s jedne strane imaš potrebu da budeš slobodan, a s druge strane imaš potrebu da budeš siguran. Jer Da. on, sad, Freud je često, naročito u tim kasnijim delima, volao da, mislim, ajde da ne vređam Sigmunda, ali da, onako, Ali uvredit ću ga, šalim se. pa, mislim, ne znam kako drugačije da opišem osim kao Da. Kenja. Mislim, ja zaista Da. izuzetno cenim psihoanalizu, ali Da. ti njegove antropološki spisi su stvarno, sačuvaj Bože, mislim, sediš u Da. Londonu, znaš, dok padaju bombe i razmišljaš o tome kako žive crnci u Africi. Mislim, stvarno bez smisla Da. i koliko sam shvatio od antropologa vrednosti i preciznosti i tačnosti i svega ostalog.
Ali ta Nelagoda kulturi je meni izuzetak iz tih njegovih, da kažem, kulturnih spisa, zato što mislim da je stvarno, ne znam, jako zanimljiva jedna knjižica. Jer toliko toga je sadržano u njoj što može dalje da se elaboriše. Mene više zanima ona literatura koja te podstakne na Na razmišljanje nego ona koja razmišljanje. ti daje odgovore. I onda on to kaže u stvari da smo mi kao ljudi opstali evolutivno zato što smo čooperativna bića. Jer da u principu, da smo sad po njemu, mislim, ja nisam stručnjak za evoluciju pa stvarno ne bih znao da kažem, ali po njemu nekako mi jednostavno ne bismo mogli da opstanemo, da ljudska beba kad se rodi, ako nema zajednicu koja će da brine o njoj, nema baš neku veliku šansu za Da. naš da opstane. I da onda pripadnost grupi nama daje osjećaj sigurnosti, da je to stvarno fundamentalna potreba, ali da s druge strane, kad pripadaš grupi, onda moraš da se odrekneš jednog sloja svojih potreba, zato što grupa ima neka pravila. I neke tvoje potrebe će da budu u sukobu sa pravilima te grupe, i onda stalno moramo da balansiramo to između slobode i sigurnosti na tom nekom konstruktu, jel, se Da. šetkamo. I u tom smislu, za mene je uvek ta, baš zato što možda ne osjećam neku takvu pripadnost u tom smislu, za mene je sigurnost uvek iluzija. Ja iz konstruktivističke pozicije, kada imam sigurnost u radu sa klijentom, ja to više vidim kao moje hipoteze su trenutno validirane, Da. a kada se osjećam baš sigurno, ja često to, paradoksalno, to mene učini da se osetim pomalo anksioznim, zato što imam osjećaj da možda nešto propuštam. Jer nikad mi nemamo baš toliku prediktivnu moć. Mislim, ko napravi hipotezu koja nikad nije pogrešna? Tu nešto, znaš, ili nije u redu s hipotezom, ili s podacima koje ja dobijam, ali to mene navodi često na sumnju. Tako da ja ne mislim, bar u terapijskom radu, da je osjećaj sigurnosti nešto naročito korisno, Da. više taj kapacitet da budeš u nekoj epistemološkoj ambivalenciji, ajde da tako kažem, da znaš da sve što ti misliš o svom klijentu je samo možda tačno, a onda generalno kad to preneseš na život, to onda znači da sve što ti, to kako sebe vidiš, kako svet vidiš, da to sve uvek podložno reviziji u nekom momentu. Pa onda naučiš da se ne vezuješ za te hipoteze baš previše. Da, mislim, to je zanimljivo da, kako govori, zato što to nekome ko se bavi naukom vrlo blisko u suštini. Ja često razmišljam da, često me zapravo i nervira u nauci koliko ljudi želi da ugura svoje podatke u hipoteze koje je pretpostavilo. Da sam ja u fazonu, ali onda to više nije nauka, mi ne možemo da otkrijemo nešto novo ako mi mislimo da već sve znamo. Mislim, to je apsolutno nekompatibilno, tako da, razumem o čemu govoriš. Pa, to je možda više u skladu sa duhom nauke Da. nego sa načinom na koji se nauka praktikuje. Jer, nažalost, Da. ne znam zašto je to tako, ali često, sad tu ne mislim samo na ne znam, kolege lekari, nego mislim na istraživači sa čega god. Ali jako često ja vidim tendenciju kod ljudi, ne znam, primjer, imam drugara koji je fizičar. On je doslovno do te mere uveren da fizika može sve da objasni, da ja tebi, to je neverovatno nešto. Znači, taj stepen uverenosti se graniči sa otprilike nekim religioznim pristupom. Sad ne mislim, to sam video kod raznih ljudi. Znaš, ono kao, pričaš sa arheologom i on ti kaže sa sigurnošću znamo da su prvi gradovi nastali tad i tad. Mislim, stvarno, sa sigurnošću baš znaš. Mislim, u najboljem slučaju možeš da kažeš, dokazi upućuju, ovo je Da. najstarije što smo našli, šta god, kao nekako da Da. malo to svoje znanje staviš u kontekst, zato što, evo, izašla je jedna jako zanimljiva, pošto je ovo ipak o psihoterapiji, jel? A i tu se osjećam najkomotnije, izašla je pa možda sad ima već mjesec dana, jedan jako Da. zanimljiv, ne znam jesi vidio onaj rad koji se bavi, kao kažem, pregledom dokaza za to da je depresija izazvana, jel, problema sa serotoninom. Meni je, mislim, jedno četvoro ljudi nezavisno oko jedno drugog poslalo to sa vrlo jakim mišljenjima i vrlo oprečnim mišljenjima. S jedne strane, ja sam šokiran da je to nekom iznenađujuće, jer još ja kad sam Da. studirao medicinu, našim udžbenicima je pisalo da to niš ni potvrđeno. Mislim, mi znamo da antidepresivi, konkretno ti, jel, selektivni inhibitori preuzimanja serotonina, da oni pomažu nekim ljudima. Ne čak ni toliko ljudi koliko mi zamišljamo Da. da pomaže,
Ali mi znamo da nikada da nije bilo studija koje su uspele baš da pokažu zapravo da postoji neka promena u nivoima metabolita, serotonina ili raznim nekim stvarima. Znači mi konkretno nema dokaza za to. A to što kad povećaš serotonin, ti se popravi raspoloženje, ne možeš da zaključiš da je nedostatak serotonina mislim, to je onako gimnazija Nije treće godine, kauzalno, logika, da, da. mislim, ono. Sećam se primera iz logike da kad vidiš da je ulica mokra, ne možeš da kažeš da je padala kiša. Eto, to je na tom nivou. I Baš sad to. kad izađe studija, sad ljudi, znaš, koji imaju različite ideje o tome, i svi misle da su naravno u pravu, ili hvale ili napadaju, ali bez ikakve svesti o tome da je to stvarno samo jedan set pretpostavki koje mi imamo. I da je Da. nauka, ako ne može da preispituje svoje pretpostavke za mene, ona prosto prestaje da bude nauka. Nauka. Mislim, to je Da. onda šta god, neki sistem verovanja. Kako god da opišeš, ali nauka nije. Nauka treba bude baš jedna sofisticirana forma skepticizma, ako mene Da. pitaš. Da. Mislim, iako mene pitaš, baš mi je drago da zapravo postoji neko s kime mogu da govorim o tome, jer ono što mene zapravo često, da kažem, pogodi je baš to što nekako imamo osjećaj da je nauka danas postala jedna nova vrsta religije i ako mi ne govorimo ovo je naučno dokazano, onda ljudi na neki način ili su skeptični pa odbacuju ili jednostavno prihvataju uverenja koje ja se bojim da prihvatim kao neko ko se bavi naukom samo zato što je neko rekao naučno dokazano i stavio pečat nauke, šta god da to znači. Tako da mislim da je to jedno onako prilično opasno mesto na kome se nalazimo danas, gde nauka pokušava, čini mi se, nekad i da objasni stvari koje su van domena nauke, da negde tako kažem, i zaboravi svoje ograničenja. Ako možemo o nauci da pričamo kao nekom onom entitetu. Ali... Naravno, za konstruktivizam nauka ti je samo sistem nekih konstrukata, a svaki konstrukt ima svoje područje primene, odnosno oblast u kojoj funkcioniše i oblast u kojoj on ne funkcioniše. Ili možemo tako da uvedemo neku gradaciju, pa da kažemo oblast gde super funkcioniše, gde malo manje dobro funkcioniše i Da. gde ne funkcioniše uopšte. Znam, mene nekad zgrane, znaš, imaš knjiga napisanih o tome, tipa koje su moralne implikacije nauke, odnosno kao koja bi bila teorija etike, mislim neka etika nauke, ali ne mislim sad o tom o etici istraživanja, nego što nama nauka govori o etici. Meni to uvek, ja ne znam kako neko ne stoji prst na čelu pa se ne seti šta se dešavalo u prvoj polovini 20. veka kad smo tražili Baš to. vrednost ljudskog života u naučnim objašnjenjima. Mislim, kao za ime sveta. Mislim, to su ipak Da. neke stvari koje društvo treba da reguliše na neki drugačiji način. Da, ali to važi, ja mislim, za svaki korpus znanja. Mislim, to je jedna od lepih stvari sa konstruktivizmom, u konstruktivizmu koje ja volim. Za ljude koji slušaju, ovo se snima pre podne, ja još ne znam sve padeže. To što konstruktivizam se uvek pita gde je ovaj konstrukt koristan. Znači, i kad ti neko dođe sa problemom, često nije reč o tome da oni moraju da promene sad fundamentalno svoju ličnost, već da nekako se razgraniči to gde je određeni pogled na svet ili neki set konstrukata u stvari koristan, a gde nije. I gde ima smisla sebe gledati na jedan način, a gde na drugi način. A ja mislim da mi samo živimo u kulturi koja često taj nekako voli da simplifikuje stvari. To što ti kažeš, kao Da. nauka je dokazala, dakle to se tako i doviđenja, idemo dalje. I onda ljudi slično nekako gledaju u životu. Tako da konstruktivizam često se bavi time koje je ograničenje tvog korpusa znanja i koja je funkcija u stvari uopšte tih konstrukata koje ti sada Da. koristiš. Mislim, da to pojednostavim, to je za čije babe zdravlje teorija, odnosno kao, znaš, instrumentalistički gledano, šta ćeš sad sa ovim, koja je vrednost Da. ovoga, ili koje su posledice ovoga. Da. Vidiš, to je interesantno. Ima jedna rečenica, ne znam kako bih je prevela na srpski, ali u geštaltu resistance was once an assistance. U smislu onoga što imamo osjećaj da je nešto što nas jako obeležava, u stvari nešto što nas je možda nekada jako podržao. Samo je pitanje koje što ti kažeš vrednost toga sada i ovde u ovom trenutku. Ali, izvini, kaži. Ne, hoću da kažem kako je to zanimljivo, zato što u konstruktivizmu postoji nekoliko načina da se gleda otpor u terapiji. Jedan od tih načina jeste da se otpor vidi
kao, možeš da gledaš kao grešku terapeuta, što ja mislim je jedna super stvar, odnosno da terapeut prosto ne razume klijenta dovoljno. A druga stvar jeste da klijent mora da pruža otpor, zato što trenutno nije u mogućnosti da osmisli svet na bilo koji drugi način. Pa kao, ako imam i kljakave alate, bolje Bolje. bilo šta nego ništa. I baš to, kao, to me je dovelo od tačke A do tačke B. Sad je taj alat postao beskoristan, ali ja nemam alternativu i šta ću drugo nego da pružam otpor za ime sveta. Da, Moram da da. zadržim, kao ja sad, terapeut bi da mi uzme jedini način na koji ja mogu da osmislim svet trenutno, pa neću da dam, naravno. Da, da. E sad, zanima me šta je ono što je tebe van konstruktivizma, odnosno šta je ono što te je dovelo do toga da radiš ovo što si sad i šta je tebe formiralo? Naravno, to su verovatno gomile i gomile malih situacija, ali da li postoje ono neki događaj velike gravitacije koje imaš utisak da su te baš onako značajno formirali? Još jedno lagano pitanje. Sorry, tako je kako je. Snađi se. Ja sam najefektivnija ujutru, tako da. Trebalo se dogovorimo s njima o podcastu jedan ujutro, ali nešto tako. Pa, znaš kako, čekaj, moram da vratim nazad, ono kao kroz život, da se... možda zapravo više... Ajde ovako, možemo napraviti... Ja sam imao jedan izbor na kraju gimnazije, odnosno šta studirati. Ja sam iz nekog razloga, ne znam baš tačno zašto, oduvek imao tu neku ideju da ću studirati medicinu i ne znam, možda što je bilo mi zanimljivo, ja sam volao biologiju, volao hemiju, meni to sve bilo kao super interesantno. Ja nisam, nažalost, nikada bio dovoljno pametan da se vodim time šta će mi doneti profit u životu, ni dan danas nisam baš tako, mislim, sad mi je jasno zašto je to problematično, ali i dalje ne menjam pravac, jel? Pa onda sam pomislio kao, pa dobro, medicina bi možda bila super, jer to je kao neka vrsta primenjen, ono što mene interesuje u nauci, samo primenjeno sad na ljude, kao da budem i od koristi nekome. Ali paralelno sa tim je zanimala dosta i filozofija. I onda sam imao taj izbor kao šta bih od ta dva. Ne znam se od uvijek volao da čitam, samo što mi je bilo jasno da je studirati književnost malo, ne znam, kao, prosto nisam video neku naročito korist u tome. Ja volim da čitam, volim da čitam. A u filozofiji jesam, zato što sam pomislio kako je to neki način da naučim da mislim na jedan onako Da. sveobuhvatan i kompleksan način. I onda je bio taj izbor i na kraju je medicina prevagnula. Iz prostog razloga što sam mislio da će mi biti lakša, zato što prvo nemaš 2.500 godina ljudskog mišljenja koje moraš da savladaš, a drugo činilo mi se da je preciznija, što se ispostavilo da nije baš tako tačno, ali ne znaš dok ne upišeš. Ali ono kao, tu imaš neke bazične nauke koje, kao da kažem, anatomija je prosto takva kakva je, mislim, sa Da. polemisati da li je, ne znam, femur ili nije femur, Da. mislim, to je što je. Mislim, nego mi se činilo kao da je Da. sistematičnije, da ću ga lakše savladati, ali uvijek je postojao taj deo mene koji voli književnost i voli da razmišlja na, da kažem, kreativnije malo načine. I mislio sam da, recimo, mentalno zdravlje sigurno neće biti oblast koja će me interesovati. Čak sam 100% bio uveren, jer moja ideja psihijatrije, pa i psihoterapije, je bila da je to jedan način da ti ljude nateraš da se ukalupe u društvene neke obrasce i kao neki instrument normalizacije, ajde da tako kažem. Wow, Pa, čitao okay. sam Foucault, pa Foucault i antipsihijatrije su bile moje jedino poznavanje psi nauka generalno. A Foucault nema baš tako laskavo mišljenje o našoj profesiji, jel? I imao sam tu sreću da na medicini, mislim na psihijatriji, da sam dobio otprilike najbolju moguću asistentkinju, to i dan danas mislim od svih, koja je imala dovoljno strpljenja za moje gluposti i za moje kontriranje i za moja vrlo bezobrazna pitanja, ali da njih zaista odgovarala, mislim, ne kao da su bezobrazna pitanja, nego stvarno kao, ok, ovo je sve pitanje, pa evo sad ću ti odgovorim. I umela je nekako da mi pokaže tu jednu drugačiju stranu, da kažem, cijele profesije, i da ne moraš u stvari ljudi da praviš onako robote koji se uklapaju u svaki društveni obrazac koji postoji. I to mi je bilo vrlo oslobađajuće i onda sam plus u tome video jedan način da pomirim ove dve moje disparatne tendencije, kao s jedne strane da volim nauku i da volim tu preciznost koju nauka ume da da, jasnoću, sa
nešto kreativnijim, možda ne manje rigoroznim, ali svakako kompleksnim mišljenjem u filozofiji i književnosti. Ja. I onda nekako mi zapravo psihoterapija bila spoj ta dva. Tako da u tom smislu za mene je psihoterapija jedan stabilizujući element, zato što Za mene isto, pomiri... znam taj osjećaj. Znaš kao, pomiri razne rukavice Razne, moje ličnosti koje postoje. da, a to sa tim apsolutno rezoniram, jer se meni se to zapravo desilo isto, jer se mene nekako uvek tražila još nešto, kao, ja sam zapravo isto htela da studiram medicinu, međutim, onda sam shvatila, ne mogu 5 godina, zapravo sam hoću da se bavim naukom, a da onda čekam 5 godina da stignem do nauke, to mi je nekako previše, pa sam onda studirala biohemiju, ali sam u petnici išla i na psihologiju, uvek je to bilo deo mene i nekako sam uvek bila, znaš, kao, fali mi nešto. Mislim, ono, da ne govorim o tome da ja isto obožavam i da čitam i sve to. I nekako baš zaista, kao što si rekao, sad kao se osjećam kao da sam toliko stabilizovana činjenicom da u terapiju možeš da uneseš sve. I da je ne samo što možeš, nego zapravo važno da uneseš sve. I odjednom postoji to mesto gde možeš da budeš ono, jedan spektar. Jeste, i meni se isto, to je užasno oslobađajuće što si rekla. Baš jedno mesto gde možeš najrazličitije svoje strane. I plus, moram reći da nijedna moja strana nekako nije baš skroz to. Ono što si ti rekla kako u nauci kažu pa ti si previše emotivna, a ovamo ti kažu Da. ti si naučnik. Meni se nešto slično dešavalo, ali ne toliko spolja, koliko iznutra. Naprimer, ne znam, kad sam upisao konstruktivističku psihoterapiju, ja sam bio jedini lekar na edukaciji. Mene su 5 godina zvali kolege s medicine, bukvalno. I ja sam se stvarno osjećao mnogo drugačije od tih ljudi tamo, zato što su oni došli iz nekog drugog sveta, a onda odeš na medicinu, jer ja sam na edukaciju krenuo dok sam još studirao, dakle nisam baš mnogo vremena da spavam tih godina, ali kao, odeš na medicinu i onda vidiš ljude koji, iako rad se bave poslom koji bi trebao da im daje mnogo razumevanja za Za ljude, ljude. toga često nema, recimo, sećam se koliko to meni falio taj deo gde tebe neko nauči da komuniciraš sa ljudima, Da. da im saopštiš šta se dešava sa njima na jedan empatičan način. Mislim, nekako u svakom putu koji sam gledao je bilo nešto gde se ja nisam uklapao. Ja sam takođe siguran da sam otišao na filozofiju da bi tamo bilo milion razloga zašto se ja ne bih u nešto uklapao. Zato što je meni za etiku značajniji Danilo Kiš nego Aristotel. I sad kao, šta da radim? Ali tako je. I s Da. druge strane, i to je i moj neki lični, neka da kažem, podvojenost, odnosno da je meni jako dugo vremena bilo potrebno da prihvatim da, iako ja jesam načelno gledana osoba koja voli da razmišlja jasno i logički, da mnogo mojih izbora i vrednosti su sve samo ne Ne. logičke ili racionalne, znaš. Gde, ali bukvalno ja se ne zafrkavam kad kažem da meni je etika došla od Danila Kiša. Mislim, on ima u svojim romanima te neke momente gde, ili Aleksandar Tišme recimo isto tako, gde prosto, ili Imre Kertesa, gde nekako usaditi ideju, prosto, baš ti nekako, ima jedan američki filozof, da malo intelektualizujem opet, koji je pričao o tome kako recimo kad se borimo za ljudska prava, on smatra da argumenti i logika tu ničemu ne služe, naročito da niko još nije bio ubeđen da poštuje manjinska prava zato što je to logična stvar, nego da se tu uvek treba nekako baviti tim sentimentalnim nivoom, da treba apelovati na ljudskost, povezivati ljude na tom emotivnom nivou. E, mislim da recimo to je meni književnost dala. I u tom smislu meni stvarno argument, ja ću promeniti moje mišljenje oko nečega ako mi ti daš dobar argument, ali te ključne stvari su uvek tako dolazile negde. I to se ne uklapa baš u medicinu, a ne mogu da kažem da uvek baš delim vrednosti ni sa kolegama terapeutima u tom smislu. Znači, recimo to što smo pričali o psihotičnim klijentima, meni je stvarno nepodnošljiva na neki način ideja da ću ja nekome reći ja ne mogu sa tobom da radim zato što tvoj problem je meni užasan ili nesavladiv. Jer mi de facto tu poruku onda šaljemo.
Da, ti nekom jeste. kažeš sorry, ali ti si težak slučaj. Mislim, neće to, nadam se da neće njenom kolega to tako reći nekome, ali to jeste poruka koju ti nekom šalješ. Znači, što ja ne radim sa ovim. Znači da je ovo, šta god daje, jedna jako strašna stvar. I meni to, ne intelektualno mi je razumljivo, neko se plaši, nema veštinu, ne želi da se razvije u tom što god, ali emotivno u meni to budi taj osjećaj, ovo nije pravedno, ovo ne može ovako. I to Da. nema nikakve veze sa intelektom, iako mi je dugo bilo potrebno da razumem da taj intelektualni sloj koji ljudi možda prvo vide kod mene i koji je i validiran, mislim, znači ja sam bio dobar student, ja umem lepo da razmišljam, u tom smislu ljudi primete ono, Naravno. da umem to, ali da zapravo i ovaj drugi sloj mnogo moćniji nekako. Zato što i kada mi je kristalno jasno u mnogo navrata, recimo tokom života u Srbiji bilo, šta bi ja trebalo da uradim ako želim da imam karijeru kakvu sam zamišljao za sebe, postoje neki deo u meni koji je rekao, ovo prosto ne može tako. Žao mi je, znam da je logično, znam da bi bilo važno, da je sve to, ali ne. I dugo mi je bilo potrebno da razumem da je u stvari ta cela maska racionalnosti je u stvari samo maska zapravo. Da. Mislim, ja opet negde delim i rezoniram sa time, jer nekako opet možda ljudi prvo primete Dok način ti na koji pričaš, moram da govorim. podignem stolicu zato što sam nekako uspio da je spustim. Izvini. Zato što verovatno ljudi primete, ja sam čak imala i komentare, oh, ti obrazovana gospođice. I zaista je to zanimljivo da ljudi to prvo primete, a da ja većinu svojih odluka donesem sa jednog vrlo intuitivnog mesta. I često kažem, ja ne znam zašto je ovo sada važno, ali za mene je ovo sada važno da uradim i nema nikakve veze s tim da ja mogu da izračunam ili predvidim koji će impact te moje akcije biti. E sad, zanima me šta je bilo nešto što je bilo izazovno na tvom putu, da li ličnom putu u smislu onog ličnog razvoja ili prosto kada si počeo da se baviš terapijom, gde si baš bio u fazonu, uf, hoću li ovo preživeti otprilike? Pa ništa, ja sam prosvećeno jedno biće koje nikada nije naišlo na prepreku i tako. Sledeći bio, šalim se. Mislim, bilo je u terapiji, pa ne mogu da kažem da sam u samoj terapiji, bilo je momenta, mislim, to se sam moglo zaključiti, ja nisam u tom smislu terapeut koji se plaši da radi sa ljudima i okej mi je da nisam siguran što se dešava i to sve, ali bude onaj moment, na svu sreću nije tako čest, ali uvek jako težak kada se javi, kad se zapitaš, kad nekog primetiš da, znači imaš hipoteze koje, o klijentu koje su dobro validirane, jasno ti je šta se tu dešava, ali ne nalaziš nekako put da povedeš nekoga ka promeni. I sad, to je naravno, mislim, ne postoji nijedan terapeut koji to nije imao, možda i sa svakim klijentom u nekom trenutku, jel, mislim. Ali nekad se tako nađeš u tom nekom ćorsu kako gde pomisliš, ja sam sad bukvalno sve probao što mogu sa ovom osobom i taj trenutak kad treba da priznaš sebi da ti jednostavno ne možeš da Ne možeš. pomogneš nekom. Znači da sad više nema rada koji ti možeš da pročitaš, kontratransfera koji treba proradiš, on, tehnike koje treba savladaš, da prosto ne može. Dođe meni to svaki put kada se dogodi, uvek bude jedna tako teška tačka. To je Da baš neki pustiš. onako... Da pustiš. ne samo to, mislim, nije čak ni taj moment, nije meni teško da ja priznam sebi i kažem, ok, ne znam se da ovo da rešiš. Možda ćeš nekad u budućnosti znati, možda i nećeš, sad ne znaš i to je činjenica. Više je problem iskomunicirati to nekom drugom. Jer eto doživljavam, znaš, kao, evo, neko je sad tebi pružio poverenje, i rekao je pomozi mi ono da nađem put dalje i ja sad treba kažem žao mi je ja sam dao sve od sebe a ne mogu a da pritom ne pošalješ poruku ti si izgubljen slučaj Da. Ne razumem. taj deo je strašno težak znaš baš onako a to je profesionalno a ako lično to je malo teže reći, zato što ja kad sam odabrao terapiju, mislim da sam malo svesnije odabrao nego medicinu.
recimo na medicini, u smislu svesnije odabrao, bilo mi jasnije šta biram, ajde da tako kažem, zato što ja kad sam upisivao fakultet, ja sam išao za tim šta je meni lepo i zanimljivo, i mislim i u terapiji je to evidentno bio presudan faktor, ali sam malo bolje, znaš, možeš da odeš na terapiju, da vidiš kako terapija Da. izgleda. Ipak u tom trenutku terapija nemaš 18 godina kada upisuješ terapiju Da. i znaš malo više o životu i tome šta ti odgovara. Ali recimo na medicini sam često imao taj sukob u sebi. Ne znam, vidiš dosta nepravde, ja mislim, okolo, da se vratimo na taj Da. pojam. I ali meni je uvek bilo strašno teško da izađem na kraj sa tim. To da prihvatiš da neke krive drine prosto Ne možeš. nećeš ispraviti. Da nisu možda čak ni na meni da ih ispravljam. Da nekad, ne znam, bila situacija, pošto ja sam studirao po onoj prvoj, kao kad su započeli Bolonju, pa kao ta prva generacija, to je bila moja generacija, mi smo imali taj uslov da moraš da čistiš godinu da bi mogao da upišeš sledeću. Znači, ono se dešavalo, ja u životu nisam ispit preneo, mislim, nisam ni apsolventski staž započeo, ja sam samo bio štreber, svaki ispit, što pre, meni kad ostane ispit za septembar, meni to bilo poražavajuće. Znači, to je taj nivo štreberlu o kojem govorimo. I onda mi se tako dešavalo 100 puta, znaš, kad treba da se, ne znam, traže dodatni rokovi, da ću ja da odem tamo se raspravljam, i onda posle pomislim, bože, što ja sad ovo sebi radim, meni to ništa ne znači, ja sam svoje ispite sve dao. Znači, mislim, bilo je tako tih par situacija, da kažem, tokom studija, kad se ja tako borim za nečija prava, zato što me neko zamoli, a onda u javnosti niko neće te podrži, mislim, kad su tu prisutne Da. osobe od autoriteta, i onda nekako se osetiš kao budala, eto, da ne budem, mislim, jer nije naročito subtilno osjećanje, vrlo je Da. jasno osjećanje, pa mislim, bože, zašto ja sad bijem ove bitke i za koga? I onda završiš fakultet i onda vidiš da to što sam ja, ne znam, bio dobar student, što sam, ne znam, se bavio naučnim radom, kao to sam nikom ništa ne znači. Meni taj moment bio strašno poražavajući i jako mi je dugo trebalo da se pomirim sa tim da naprosto postoje neki drugi setovi kriterijuma kako se dobiju poslovi, kako se napreduju u profesiji i da prosto ja tu ne mogu da promenim ništa. A čak i kada bih Da. imao mogućnost da bih zaista radije umro kao beskućnik pod mostom nego to uradio, jer opet imam neke vrednosti koje me sprečavaju u tome. Da. Ne znam, to mi je bilo jedan horor koji nisam nikako mogao, bukvalno, znači godine, to imam da objasnim, mislim, moja terapeutkinja, otprilike imam osjećaj u nekim momentima koliko puta smo pričali o toj temi, da ono kad me vidi pomisli, ako sada otvori usta i počne priča o tome da stvari u Srbiji nisu pravedne, ono, bacit ću Da. se kroz prozor, ovo je moja konstrukcija, nije, nisam siguran da bi ona to rekla, Da. ali to je meni bilo nepodnošljivo teško da razumem. I koliko sam uspeo s tim da se pomirim, ti govori o tome da ne živim više u Srbiji, jel? Pa mislim, evo, ja dolazim sa istog mesta. Ja jednostavno nisam mogla. Nekako nisam mogla da ostanem u sistemu u kome moj profesor dođe i legne na katedru. Ja Bože. zaista to ne mogu. Nisam mogla da živim u sistemu u kome više puta, u kome si kažnjen zato što si dobar. Jednostavno to nekako nisam mogla da podnesem i jako mi je teško zbog toga jer ja ne mogu da imam nacionalni identitet pošto sam poreklom iz Makedonije, ali imam da kažem neki taj kolektivni osjećaj kolektivnog duha u smislu identiteta pripadanja Balkanu, da tako kažem. I volela bih da vidim da to naše neko mesto vetrometine nađe način da izađe iz tih traumatskih ciklusa. Mislim, ja bih prva došla da na neki način budem tu za to, ali jednostavno zaista ne vidim način da sačuvam sebe i da budem tu za to. I onda je bukvalno jednostavno nisam mogla. Mislim, ja sam imala bukvalno psihosomatske simptome gde sam ja dolazila nakon mojih vežbi gde ja kažem, ali zaista nema smisla da uradim ovu vežbu, jer mislim, očigledno nisu nam pripremili supstance, gde naša asistentkinja ostavi nas 10 sati na vežbama. Vi morate da prođete kroz
te kao, mislim, šta, da presipam jednu tečnost u drugu, kao to misliš da će mi to doneti neku stimulaciju. I ja sam bukvalno imala herpese, ono, poslednja godina mog fakulteta, ja sam imala herpese svugde pustama, jer sam toliko bila negde na pogrešnom mestu. Tako da negde zaista, mislim, znam taj osjećaj. Ne znam šta bih ti rekla, ali da. Dobro, ali ti imaš, vidiš, ti bar imaš taj deo za mene, ja do te mere nisam prihvatao kako stvari stoje, da čak nisam bio ni u poziciji da somatizujem bilo šta. Da. Znaš, ja sam u jednom trenutku rekao, ok, ja ću sad ili volontirati zauvek, tamo po nekim, jer Da. meni nije bilo teško da nađem mjesto da volontiram, jer ja sad, ne želim da zvučim neskromno, arrogantno, ja sam stvarno dobar u tome što radim, ja toga sam svestan, ja volim da Da. radim i trudim se i daj Da. mi problem, ja ću naći neki način da ga rešim, sve to okej. Okay. Ali sam u nekom momentu shvatio, okej, okay, ja evidentno neću ovako nikad dobiti posao nigde. Ono, da ideš na zamene po selima, da radiš kao lekar opšte prakse, može, ali ne možeš tako živeti. Onda sam pomislio, dobro, ja ću sad nastaviti se prijavljujem za svaki posao koji ima, znači to ono kao dom zdravlja u nekom selu za koji nisam nikad ni čuo. Jel postoji oglas, poslaću prijavu. Znaš, ono, kao govorim, ne znam, ono, pet jezika, imam objavljeni šest radova na sci listi i oni me naberu da radim kao lekar ni u tom selu, zato što ni za to nisam kvalifikovan. Ali u moje glavi je to sve kao ne, sigurno je bio, jer teško je naći posao, sigurno je bio neki bolji kandidat tu. Znaš, mislim, ja sam stvarno bio lud, mislim, istinski ignorisao realnost u kojoj se nalazim, uprkos ljudima koji su mi vrlo otvoreno govorili, dečko, kao, Učlani su u partiju. to mi je rečeno direktno jednom prilikom. Da. Šta sam ja bio uzmano, samo sam slegao ramenima i dao jedno očajno, zaista ne mogu. Jer čak i kada bi postojala politička partija u Srbiji koja deli moje vrednosti, ja ne bih mogao da uđem u nju zato što ću dobiti posao, znaš. To prosto ne bih mogao. I meni su zapravo tu par stvari pomogle, između ostalog, u jednom trenutku sam rešio to da pređem u privatnu praksu, kad sam mogao da radim kao terapeut, pa sam tako se prijavljivao, znaš, išao na 750 razgovora za poslove, koji ti jasno su namešteni, nekako su ljudi kažu, kao ovo je samo pro forme, ali neće dobiti posao, bukvalno, tako ti kažu, znaš. I sad, cenim iskrenost, ali ja sam uredno, imao sam jednu Excel tabelu gde sam zapisivao, tipa tu si se prijavio za taj i taj posao, tad i tad, odbili te tad poslao, znači tako, neki 90-ak skoro stavki. I sećam se u jednom trenutku za rođendan moje jedne godine, sećam se tačno gde sam bio, u Beogradu, na bulevaru, preko puta, bože ne znam koja je, Cvetkova pijaca ili koja je već pijaca tamo, bio je neki kineski restoran, ja sam tu jednom nedeljno sa nekim društvom ručao i sećam se da zvao me tata, bio je moj rođendan taj dan, i rekao mi je daj da ti damo neku ušteđevinu koju mi imamo i da odeš negde. Ja sećam se mi uzmano, kao, srećan mi rođendan, kao ću malo počnemo razgovor. Ja mi je rekao, pa dobro, kao, ja cenim tvoju upornost, ali dokle? Kao, odi ti život, tražeći se. I to me baš onako, baš me prodrmalo, zato što moji roditelji, i na tome sam im beskreno zahvalan, su uvek imali taj stav da se apsolutno ne mešaju u izbore koje ja pravim, čak i kada znam pouzdano da su im ti izbori, mislim, nisu baš najpoželjniji, ali su uvek imali tu logiku, pa dobro, ti za sebe biraš, pa ako tebe to čini srećnim, ako misliš da to je ispravno za tebe, a ti, izvoli. Nije ni čudo što sam postao konstruktivista, sa takvim roditeljima. Ja sam pomislio, pa ako mi to govori moj tata, koji je tako, u tom smislu, baš nekako pažljiv da nikada ne nameće svoje mišljenje, mislim, ako ga pitam, reći će mi, ali mi nikad neće reći, je sad stvarno ne treba više to da radiš. Ja sam mislio, možda on ima pravo. I onda sam, što sam više razmišljao o tome, nalazio takav jedan osjećaj slobode u toj ideji. Da se prosto okrenem i da odem. I zato kad si rekao da bi se ti vratila, recimo, ako bi se stvari promenile, ja ne mogu da zamislim, A, ni da će se stvari ikada promeniti, ni B, da ću se ja ikada vratiti. Znači, može, ja mislim da naprosto ne postoji mogućnost da mene Srbija, ili bilo koja zemlja na Balkanu, da budem sasvim iskren, uveri da je normalna zemlja. Ja prosto ne vidim, to je sad kod mene onaj nivo skoro paranoidnog razmišljanja, gde što bi onda delovalo uređenije, bio fazon, da li čemu je fazon.
Šta sad krijete? Jer ja do te mere ne verujem da je to moguće. To bi bio recimo drugi faktor. Taj jedan bi bio moj tata koji mi je rekao kao, dobro, sine, možda se stvarno trenutak da se Da. evakuišeš odavde i nađeš posao negde drugde. Sve što mislim da on nije mislio na ovo moje konstantno seljakanje po svetu i šta ja znam, mislim čovjek praktično možda više mislio idi u Nemačku, znaš, pa se bavi čime Da. hoćeš za pristojne pare. Ove, ali opet, nisam ni dobio nikad ništa osim podrške za moje odluke. A druga stvar je to kad sam krenuo da elaborišem to što je on meni pričao i da gledam ne to šta ja mislim da može da se dogodi ili kako Srbija može da izgleda ili koji tu potencijal postoji ili ne postoji, već kad sam počeo da gledam to šta je ono što se dosledno bira na tom društvenom Da, nivou. da. Ja sam shvatio da u stvari to što ja mislim ili kako ja zamišljam da bi društvo trebalo da funkcioniše, postoji dosta društava koje funkcionišu približno tome, ali da je konkretno srpsko, sad ne mogu baš da generalizujem na svaku balkansku zemlju, jer ne mislim da su sve iste po tom pitanju, ali da je konkretno, recimo, Srbija nepotizam neguje kao da je ono orhideja, Da. razumeš, jako pažljivo. Onda gledaš kao vlasti dolaze, odlaze, jedni su malo manje desno, jedni su malo više desno, oni su svi desno, za celog mog života. Znači, tu Da. za moje političke pozicije nema mesta. Onda pogledaš kao šta je nešto što se nikada ne menja. Pa korupcija, recimo. To se nikada ne menja. To je jedna konstanta koju niko, ne u smislu da niko nema kapacitet da dovede u pitanje. Naravno da ima, niko neće. To je izbor. I gledao sam sa prijatne distance, recimo iz Majamija, ali tako nešto, nisam siguran baš gde sam bio, neki dokumentarac i tu je bio jedan kratak klip bivšeg predsednika, kako se počeo zvao, Tomislava Nikolića, gde je pričao o tome zašto su oni rešili da osnuju novu stranku. I sad, ja ne znam, pošto ja odvek volao politiku, jer ne možeš na Balkanu baš sad da ne budeš upoznat sa politikom, Nema jel? To šanse, da. ne ide. I sećam se kako sam to gledao sa distancu, znači već od par godina van Srbije, i pomislim, Bože, ja se sećam kad je on ovo pričao. Mislim, sećam se tu te konferencije, zato što znam druge stvari neke koje... Ja ne znam kako meni to nije upalo u oči tada, gde je on rekao da otprilike mu je dosta toga da ne može da nikada dođe na vlast, zato što njihova stranka je bila toliko ekstremna tada da prosto nisu mogli da dođe na vlast. Pa je rekao, ne mogu stalno da molim ove iz DS-a koji je tad bio na vlasti da mi zapošljavaju prijatelje, pa smo mi sad rešili da napravimo stranku koja ima program, znaš, iole da možemo da budemo izabrani. Mislim, wow, kako je moguće da meni ovo ranije nije upalo u oči? Jer je to toliko normalno Da. To je zapravo, to je nešto, mislim, malo, mi smo razgovarali malo i pre ovoga, ali to su neki narativi koji čini mi se da postoje i koji su toliko normalizovani i ja sam prosto začuđena kako ljudi gledaju televiziju i dozvoljavaju da im neko tako nešto kaže. Mislim, ja sam gledala, mislim da sam gledala da li je bila, da, znači Olivera Kovačević je bila, čini mi se, u gostovanju kod Ivana Ivanovića i govorila je o tome. Mislim da je ona, sad možda ću se pogrešiti, ali govorila je o tome kako je rekla, kako je kada se prvi put pojavio, mislim da je pitanju Marijan Rističević, kako je ona bila u fuzonu, jao Bože, šta je ovo? Ali onda njemu rekla, nabrojte, ja ću ti postaviti pitanje u emisiji, nabroj, ne znam, poslednjih, ne znam koliko predsednika Avno je ili nešto tako. I kada se mi, ona je naravno njega to pitala, on je to naravno nabiflao i onda su ljudi joj se javljali kao, ja vidi ovaj novi mladi čovek koji kao sada nešto zna. Ja sam bila u fuzonu, da li ste vi ljudi svesni da je vama neko na televiziji sa nacionalnom frekvencijom rekao da praktično manipuliše vašim mišljenjem? I da ga, ne samo da manipuliše, nego kreira ga. Ali oni, mislim, vidi, ja mislim da je to način na koji politika funkcioniše. Mislim, ja ne mislim da je Da. drugačije u Americi, samo što u Americi ne možeš ljudima prodati ideju nikada da je njihova ekonomska propast na neki način moralno dobra. To se prosto Da. neće desiti. Da. Mislim, u Americi evo sad imaju inflaciju. Mislim, opet moram pod znake navoda stavim, jer za njih to jeste trauma, za srpske Da. pojmove to ono kao utorak. Ove, niš posebno. Ali, tamo, oni prosto više neće glasiti za tebe. Znači, jel mi pao standard života? Doviđenje, zdrav, čao.
Italija isto tako, meni Italija s polja od uvek delovala kao zemlja sa potpuno psihotičnom politikom, jer ja ne znam da li je ovde u zadnjih 20 godina jedna vlada 4 godine opstala. Mislim, otišao sam na kongres sad skoro neke, pala im vlada umeđu vremenu, ono, zašto ljudi su u fazonu, bio u Italiji kongres, i ljudi su u fazonu, dobro, kao, znači, kao, pala Da. vlada. Šta tu ima čudno? Ali recimo, oni imaju to jedan, kao, jesi obećao A, B, C, D, I, E, znači nisi ispunio, ti više nemaš legitimitet, doviđenja, aj zdravo. Mislim, ima gomilo, da kažem, propagande koju ti vidiš i ovde, kao što postoji u Srbiji, ali ta propaganda u Srbiji politička je vrlo specifična u tome što ljudi nekako uopšte, i to nije do toga da oni ne znaju bolje. To je, ja sam ubeđen, zaista i izbor u ovom trenutku, gde ljudi kažu imam izbor između toga da, ne znam, živim u zemlji koja je uređena i imam izbor da živim u zemlji koja je korumpirana i oni onda konzistentno biraju korumpiranost. Do te mere da ti sada zapravo nemaš, bar sad koliko vidim, ne pratim ja nešto, naravno što obsesivno politiku u Srbiji sada, mislim, zagrevaju mi se izbori u Brazilu, to mi je zanimljivije za gledanje nego Srbija, ali ti praktično nemaš alternativu. Mislim, u tom smislu korupcija je prosto nešto što ljudi zaista sada hoće. Zato što, jer gledaj, ja mislim, to ovako možeš da razumeš. Što bi sad neko se trudio da bude dobar u nečemu, kad prosto može da sačeka, jer ipak postoji nekakva smenjivost vlasti, mada istina u dužim ciklusima u Srbiji, kad može da sačeka da prosto njegovi dođu na vlast i onda će dobiti funkciju koju želi. Što bi se ti trudilo da biš dobro rečemo? I živiš u sistemu, mislim sad bar, ne znam, moja generacija, ne znam, moji roditelji recimo ne mogu da prestanu se zaprepašćuju tim, ali zato što su oni odrasli u nekom malo drugačijem sistemu, a za mene je to tako. To je prosto normalno. Tako da ja ne mislim da je problem u Srbiji, ja mislim da je problem u meni. Da ja jednostavno nemam kapacitet da se adaptiram na to. Na Ili to. možda više biram, ajde da kažem, da se ne adaptiram na to. A Da. sad onda je okej okay što sam ja otišao, šta ću im ja? Mislim, ja im ne trebam da Da. dođem nazad. Da, vidiš, to je interesantno. Ja baš taj osjećaj sam imala i zato zapravo poštujem ljude. Ja strašno poštujem ljude koji su uspeli da se na neki način ne adaptiraju, prosto da nađu sebe i svoj prostor u tom sistemu i što više govori o njihovoj sposobnosti, jer to su mnogo, mnogo ljudi koje sam ja intervjuisala i koje poštujem. I zaista negde mi bude nekako osjećam kao sometime, Bože, osjećam nekada kao, da kažem, lični neuspeh. Negde tu nemogućnost da se adaptiram ili neželju da sačekam ili šta god da je to, Ali ono što sam htela da te pitam je rekao si izvini sekundu samo da se centriram. Rekao si da rekao si truditi se da budeš dobar u nečemu i to je isto konstrukt ako govorimo o tome. Zašto je tebi važno da budeš dobar u nečemu i zašto te to vodi? Šta te u tome vodi? U terapiji zato što imaš obavezu prema drugom ljudskom biću da daš sve od sebe, da pomogneš, a lično, za mene je to do te mere sržena pretpostavka da mi je teško da preispitam uopšte. Sad ne mislim to samo na rad, mislim na, ne znam, generalno, ako nećeš se truditi da budeš malo drugačiji danas nego što si bio juče ili na neki način da se unaprediš, za mene je to bukvalno, do te mere mi se teško da artikulišem šta me pitaš, da malo nisam ti rekao, to je za mene suprotno od života. Da, Tako da sam. da to može onako jedan bazični konstrukt koji ja imam. Jer imam tu tendenciju, znaš, da budem, ne znam, na primer, spomenuo sam Danila Kiša, recimo. I sad, sećam se kad sam pročitao Baštu Pepeo njegovu, sam bio potpuno fasciniran koliko je to dobro. Ta knjiga meni i dan danas, ako bih imao jednu knjigu koju bi se s ovom ponovno napustio ostrvo, to bi bila Bašta Pepeo od Danila Kiša. I to onda za mene značilo da sad moram da, dobro, taj kontekst centralnoevropski mi je blizak jer sam ja iz Vojvodine, pa mi je implicitno dosta tog sveta bilo blisko. Ali za mene onda to sad značilo da moram da pročitam, znaš, sve što je Danilo Kiš napisao, svaki intervju koji je dao, odakle smo došli inspiracije, pa da onda pročitam pisce koje je on čitao, pa nekako moj um tako prirodno ide da se grana dalje. Tako da recimo konkretno kad dođe Danilo Kiša, u posedu sam ogromne količine krajnje nekorisnih informacija i detalja,
Ali, ono kao, što ne Ne, mogu da... možda da izvojiš neku koja je zanimljiva, pošto ja ne znam toliko o Danielu Kišu. Onda završamo ovaj podcast, viđenje. Šalim se, sve je zanimljivo kod Danila Kiša. Mislim, sad ne znam u kom smislu misliš, on kao privatna osoba je bio vrlo ovako slikovit i zanim, i interesantan, ali recimo, on je napisao jednu knjigu koju, mislim, preporučio bih je, ali možda van konteksta njegovih drugih knjiga nema mnogo smisla. On je objavio jednu zbirku pripovedaka koja se zove Grobnica za Borisa Davidovića i Da. koja jednim dobrim delom govori o političkoj represiji i kukavičluku u jednoj posebnoj, poslednjoj pripovedci, ako se sad, nisam dugo čitao tu knjigu iznova, a to radim. To možda zvuči čudno, ali nijednu njegovu knjigu nisam samo jednom pročitao. I njega su optužili za plagijat, zato što je koristio citate, da kažem, na jedan specifičan način. I on je uzeo i napisao knjigu jednu koja se zove Čas anatomije, to je jedna Da. polemička knjiga, gde je na tako jedan sistematičan, precizan, dobar način razmontirao svoje protivnike, i ne samo to, nego i ceo njihov pristup književnosti, celu jednu paradigmu, baš je onako, taj um gde nijedna reč nije slučajna, gde je sve vrlo pažljivo, to je fascinantno. Znači, tu knjigu kad sam pročitao, sam pomislio, Bože, ovaj čovek, pa to je nevjerovatno nešto. Intelektualac, da. A ne samo to, nego kod Kiša postoji taj deo, a postoji i taj jedan moralni deo koji ja... Sad, opet, njegov život na stranu, koliko shvatam, nije baš, kako kažem, ti konstruktivne su se možda ticali politike i šta ja znam. Recimo, on ima onaj čuveni esej o nacionalizmu, da kažete da je to filozofija banalnosti i kiča. I taj kratak esej od par strana, koliko možda imam strana i po, i otprilike to kad sam pročito, pomislio sam da, ovo je sve što sam ja ikada mislio, ali nisam znao kako da artikulišem. Tako da u tom smislu on je stavio u reči masu onoga što sam ja osjećao i sa čim sam možda odrastao i živeo, a nisam znao kako. Tako da nije samo intelekt, nego i ta etika koja vodi njegovu književnost. Jer svaka njegova knjiga je na neki način moralna lekcija, da tako kažem. Osim da pročitaš, ne znam što drugo ti Da, kažem. mislim ne, prosto ja sam ga čitala u srednjoj školi, ali nisam išla na taj način u njegovu, da kažem, njegov život. Pa mi je bilo zanimljivo da li ima nešto iz njegovog života što te na neki način, što tebi bilo zanimljivo, bilo se pozvano, ovo je interesantno, ovo nije u kanonu. Joj, Odnosno, ima, ali obe njegove supruge su žive, pa ne bih da širim tračeve, ali do tog nivoa, ono, znaš, besmisla. Mogu ti ispričati jednu glupu priču o tome? Kad sam još bio student, išao sam na časove italijanskog i tu je bila jedna devojka koja mi je rekla, jao, pa, pošto nekako sam, bila neka vežba, nešto bez veze, i sam naravno pričao o Kišu, šta ću drugo, jer sam ja stvarno i dan danas, mislim, opsednut njegovom književnošću. I jedna devojka koja je tu bila u mojoj grupi italijanskoj mi je rekla, jel, znaš, Kišova prva žena je moja komšinica. I ja sam tu nešto tako prokomentario kako to baš super. I sledeći put je ona meni rekla, znaš, ja sam nje rekla koliko ti voliš Kišu, ona je rekla da možeš slobodno dođeš da se upoznaš sa njom. Pritom, njegova prva žena Mirjana Mijačinović je bila profesor na FDU, isto tako jedna, da kažem, moralno vrlo značajna figura 90-ih, onako jedna principijelna žena koja je uspela da izađe iz te dekade neukaljena, moralno, što je baš redko. Da. I rekla mi dođi, dala mi njenu adresu i rekla čekate ona, pa kao dođi. I sad sam se ja došao i stajao sam ispred vrata i pokucao sam i čuo sam je kako dolazi s druge strane i onda se u meni odvila onako serija strašno paničnih razmišljanja, otprilike ko zna šta će ona sad meni reći. Šta ako ja sad tu vidim nešto što će meni da pro... Znači, jedna užasna pretnja da nešto, da tog čoveka koji je za mene kao ono pojem književnosti, kao šta će... Sad to se sve odvilo od tipa par milisekundi koliko nekom treba dođe do vrata, mislim, ne živim u Versaju, nego u stanu, obično. I kako sam video bravu da se ovako savije, ja sam se krenuo i pobegao. Govorimo o punoložnoj osobi u tom trenutku. Zato što mi je bilo bolje da odem, a da ne dovedem u pitanje mog književnog heroja ni u jednom trenutku. Wow. I to se tako završilo. Nema epilog.
To jeste, bilo ja sam pobegao za istu ulicu i skrenuo desno i otišao da popim pivo. Zato što sam pomislio kako sad mi stvarno kao potrebno. Jer baš me onako, samog sebe sam zaprepastio, jer kao znaš, da radim sa nekim ko halucinira, znam sam u redu, nema problema, ali da upoznam kišavu prvu ženu, to je apokalipsa. Tako dakle, Okay. da, na raznim mjestima se lome koplje u životu. Okay, interesantno. E sad, htela sam da nastavim možda u tom nekom smislu ljudi koji su to oblikovali. Rekao si Kiš, pomenuo si svoje roditelje. Šta misliš, iako opet je ovo jedno onako vrlo sveobuhvatno pitanje, da li ima još neko ko bi volio da pomeneš da te na neki način dotakao? Sad mogu bi da dovedem ima 50 književnika, ali to mislim da nije možda suština tvojeg pitanja. Recimo moja baka, tatina mama. Ona je neko ko bi, ono, kad porastem, volio bih da budem kao ona, eto. To je jedna osoba koja je imala baš jasnoću u životu i isto tako nije se naročito opterećivala time šta će ko da misli, šta ljudi... Od nje sam možda nekako naučio da to šta drugi ljudi misle o meni stvarno nije moj problem na bilo koji način. I to šta su važne stvari u životu, a šta ne. Nikad neću zaboraviti nju, 99. za vreme bombardovanja, što onako padaju bombe, čuju ono haos. Ona sedi na terasi i mi radimo zadatke iz organske hemije, zato što je to bilo zanimljivo i kao je to sad nas dvoje to radimo na terasi. I onda mi je rekla kako, u suštini ona to vidi dvojako. Prvo, ovo nije tako strašno, jer su ove bombe mnogo tiše od onih iz Drugog svetskog rata, pa kao kad je ono preživjela ovo, je sad ono bez veze, prike ko muve da zuje okolo. I drugo, rekla, ti imaš sad tu dve opcije. Možemo da sedimo ovde na terasi i možeš da odeš u podrum. Ali ako padne bomba na našu kuću, pitanje je samo da ćeš odmah umreti ili ćeš se ugušiti. Ja sam bio u zonu, šta Da. pričaš to? Ja bio u zonu, to je prosto to. Ali vrlo mirno, sad to zvuči surovo, ali moja baka je bila vrlo s Da. te strane nežna prema meni. Ali ona je imala tu mogućnost da nekako proseče kroz haos i da ti napravi jasnoću. Možda ne lepu jasnoću, ali jasnoću. Isto tako sedim se jedne godine na fakultetu, to je bilo dosta teška godina za mene bila, iz raznih ličnih i raznih drugih razloga. I zatim se jedna meni rekla, pauziraj jednu godinu. Svi da pauziram jednu godinu, ono kao, ja ne propuštam ispitni rok, ja da pauziram jednu godinu. Vidi, Vladimire, za 20 godina niko neće tu jednu godinu da pamti. Koga zanima, to je samo jedna godina tvog života. Odmori se. Ne treba da se iscrpljuješ. To je samo fakultet, nije to toliko bitno. I sveća se da sam bio zgranut. Gdje ona bila vrlo obrazovana žena, jako je cenila obrazovanje i baš mi je bilo strašno da meni daje takav savjet i nisam je poslušao, naravno. Ali sad iz ove distance pomislim, pa da ona je stvarno bila pametna. Prava, Mene niko da. za veka nije pitao koliko sam godina studirao i da li sam iz nečeg dobio 10 ili 9. Koliko to sve zapravo nebitno, znaš, iz neke... Tako da imamo tu mogućnost da stvari postavi na svoje mesto. Ali u smislu, šta je tebi važno sada i šta tebi sad treba i kojim pravcem ti sad treba se krećeš? To šta misli Pera, Đoka, Mika, to je nebitno, jer će oni da misle šta će da misle. Svakako, ne možeš ti sad svoj život živeti usmeravajući se prema njima. Kao što vidiš, generalno dolazim iz porodice koja ne referira mnogo na društvo Da. kao merilo bilo čega. Da, vidiš, to mi je interesantno. Ima dva pitanja koja postavljam vezano za to, a to je tvoj doživljaj nekako tvog starosnog doba i ono što čujem u tvojoj baki je da ona jednostavno nije se zaustavila, da je ona živela i da je i na neki način i u tom staro to je ona starost koju cenim, to je neka starost koja nosi mudrost na neki način. I prosto zanima me šta misliš da je to njoj omogućilo da doživi takvu vrstu starosti koja nosi mudrost, a ne, znaš, ono, na engleskom oni to zovu hardening of the categories, kao zaoštravanje kategorija. Postoji takva vrsta starosti. Tako da me zanima šta ti misliš da nas dovede u takvu starost koja to nosi, koja onda može da podrži narednu generaciju. A sad, za nju, mislim, to bismo morali nju da pitamo, ali nisam siguran kako baš sa pokojnima da komuniciram, ali ono kako sam ja to video jeste da ona prosto imala tu neku,
Kažem, imala je te neki set, pogrešno, možda sad kad gledam unazad i razmišljam o njoj, pogrešno bi bilo reći da ona nije emotivna, ali definitivno nije bila sentimentalna žena. I imala je tu ideju da se nekad moraju donositi teške odluke, ali da one moraju biti ispravne. I onda kad ona proceni, znaš, mentalno zdravlje je važnije od ispita na fakultetu. Dakle, ako treba pauzirati jednu godinu, pauzirati ćeš jednu godinu. I do doviđenja, idemo dalje. Nekako imala je tu snagu da, čini mi se, da svoje ideje sprovede u praksu, ili disciplinu, možda bolje reći, ne znam ni koja bi tu reč bila, ali znači, nekad je možda lakše ne voditi sa onim što misliš da je ispravno, a za nju to, čini mi se, ako je i bio problem, ja to nikad nisam video. Video, da. I uvek imala tu komponentu, meni se strašno sviđa ta kombinacija, zato što mislim da je retka, te jasnoće, ali i saosećajnosti, ali ne one saosećajnosti koja ti kaže ti sve možeš, ti si Da. najbolji, nego baš to, kao ono, majko mu, ovo ne valja, nije dobro, teško je, bez veze je, patit ćemo sad 5 minuta, pa ću se pokupimo i idemo dalje. Znaš, tako nekako. To je jako, jako lep jedan balans između jasnoće i saosećajnosti. A tu je još jedno pitanje koje mi je palo na pamet dok si govorio, je negde odnos prema smrti. I smrtnosti. I nekako kako je tvoja baka mogla da sedi licem u lice nekako sa tim, mi je fascinantno. Što ne znači da ona nije imala strah, ali je neko ko je mogao da drži tvoj strah. I sad, mislim, zanima me prosto šta je tvoj sada odnos prema smrti i šta misliš da je možda na koji način, eto, držimo jedni drugima strah u tom konceptu, iako smo verovatno svi uplašeni u odnosu na njega. Odnosno, makar ja jesam, ali... Pa, mislim, ima jedna jako lepa priča koju ću da odaberem da ne ispričam. Ne znam zašto, ali ideja da bi ne... Mislim, to nije neka tajna, kako da kažem, ali njena smrt je takođe, koliko god je kako moguće dirigovana njenim izborima bila, u smislu, mislim, ne govorimo o suicidu, nego o tome da nekako se stvari urede, pripreme unapred. Sad, da ne ulazim, nekako bez vezme da ulazim detalje, ali Naravno. taj nivo njenog, da ne, nije to bilo strašno, ali ona je za razliku od mene bila religiozna, pa je onda imala taj moment da to, da znaš, nije baš kraj. Ja nemam kao konstruktivista takvu vrstu sigurnosti, on, pošto nemam baš poverenja ni u znanje za ovo zemaljsko, možeš misliti za tek ono tamo otkud znam. Ali ja ne, to, pa ne znam, ne užasava me toliko. Što ti to bi tako strašno? Mislim, ako je kraj, kraj, ako nije kraj, nije kraj. Mislim, Pa ne znam, ja nekako možda više ne mislim toliko o sebi i o tome šta to znači za mene, više mi je taj osjećaj mojih bliskih, odnosno taj osjećaj gubitka nekog koga ja volim. I to je nešto s čime ja često imam, ono taj pokret, ne, to je bol, to je dosta bola. Tako da više možda kad govorim o smrti, više mi je tu problem nego možda neki doživljaj sopstvenog nestanka. Ja imala sam, mislim, jedan od podcasta je zapravo bio u razgovorima o tome. pa, tu si, mislim, potpuno jel u pravu, to čini mi se očigledna stvar, kao da, uvek tu ima bola, ali ja to, ne znam, ja to nekako gledam kao neizbežno, ja stvarno ne očekujem mislim, nije da očekujem da će svi moji prijatelji nestati sutra i ljudi do kojih mi je stalo, ali ja ne doživljavam da išta da išta baš permanentno, znaš, na bilo koji način. A bol, s druge strane, je prosto deo života. Mislim, toga ga uvek ima. Nemam neki, nažalost, Da, preterano produhovljen filozofski filozofski odgovor, ali odgovor. ja mislim da je bol nešto od čega baš treba bežati. Meni je više strašno kad shvatiš da postoje neki potencijalni gubici koje ne bih mogao da podnesem, recimo. Ili bar mislim, naravno da bih ih preživeo, ali Da. ako razmišljam o njima, da mi je teško da zamislim, da teško nekako da zamislim život bez nekoga. Ali bol me ne plaši.
Možda više neizvesnost. Šta to znači bez nekih ljudi koji su moj oslonac? Kako dalje u tom smislu? Da. Ali nađe se drugi oslonac. A Da. nekad shvatiš da ti oslonac više i ne treba. Da, pa to je to. Da. Mislim, zvučim optimistično samom sebi kad govorim o smrti Da. tako, ali ja ne mislim da je bol nešto čega treba bežimo u životu. A šta misliš da je bol? Mislim, šta za tebe, eto, konstrukt bola? I eto, na primjer, ti si vjerovatno svedok puno bolnih životnih historija. Kako sa njima sediš na način da to s time što tebi nije strašno, onda ni tvom klijentu ne izgleda strašno? Pa ja pustim moje klijente da to njima izgleda strašno. Ja terapiju vidim kao prostor gde ljudi mogu da se osjećaju na razne načine. I ne mislim da je mislim, ja nisam hodajući bensedin. Mislim, nisam baš naročito anksiozna osoba, ali ne mislim da je moj posao da ljudima govorim kako treba da se osjećaju. Pa onda ja u terapiji više doživljavam da je to prostor koji ja treba da napravim, da se ljudi osjećaju dovoljno sigurno Da sam ja. da budu sa tim osjećanjima, ako treba malo se valjaju njima, da se valjaju koliko god im je to potrebno, pa onda kada budu spremni da nešto sa tim uradimo. Ali ja stvarno ne mislim ni da je zapravo terapija kao proces, pošto, jel, znaš kako to izgleda, je vrlo bolna po sebi. Mislim, to je mesto gde ti dođeš da preispitaš sve što znaš o sebi i svetu, ili on, skoro sve. Pa ja tako nekako ne vidim da to može da se izbegne. Za mene je to kako bi rekla hoću operaciju, ali neću krv. Da. Pa, super Da. ideja, ali Da. Da. kapilari, krvni sudovi su tu, pa sad, tako je kako Da. je. Pa u tom smislu za mene je prosto bol nešto što prati promenu. Znaš, kao krivica, anksioznost, pretnja. To su sve stvari. U konstruktivizmu generalno, konstruktivizam je super, ja mislim, naravno ću reći da je super kad sam ja konstruktivista, ima odličan odnos zapravo prema takvim delovima našeg iskustva, zato što cela distinkcija između mišljenja i osjećanja je generalno nepostojeća. Odnosno, razlika je samo u tome da li ti je simbol reč ili je simbol osjećaj. I onda, kako misli možda gledaš kao hipoteze, tako možeš i informacije da gledaš, o Bože, osjećanja da gledaš kao hipoteze. Ili kao informacije, kad sam već sa tu reč lupio, evo, možemo da upotrebimo, Da. sasvim besmisleno. Da ja to nekako doživljavam kao, ok, meni sada ovaj osjećaj govori nešto. Znaš, o tome da se nešto oko mene menja, pa ja moram da se adaptiram ili da moj pogled na svet možda prosto više nije održiv i da moram da ga pustim. To je uvek teško, ali prosto, kada gledaš to kao informaciju, ne gledaš kao sudbinu, ne gledaš kao Da. patnju. Nije prijatno, ali nije patnja, ako to ima smisla. Razumem. Da, razumem, da. E sad, zanima me, pošto si govorio baš o tome, napravi pauzu kada je potrebno, osluši sebe i donesi negde pravu odluku. Šta misliš da je onda za tebe uspeh i šta misliš da je koncept uspeha i da li ga uopšte imaš u svojim nekim konstruktima? Pa ne baš. Mislim, imam u terapiji u smislu da li klijent se pomera tamo gde ja želim ili ne. Mislim da ja želim, gde smo se dogovorili da klijent želi da ide, a kao sad mogu da vidim, ali pa ne znam što znači uspeti u životu. Mislim, ono kad, pošto si se ti pomenula smrt, ali ja često razmišljam o tome iz pozicije sada sam sutra na samrti, znaš, kao, šta bi mi bilo važno? Eto, tako više gledam. Za mene nema tu se kao, znači, niko nije rekao, poslednjim svojim dahom, ono, poslednje reči, hvala Bogu, pa sam radio 20 sati dnevno i bio predsednik, ne znam čega. Pa ne. Ja bih rekao pre, ne znam, putovao sam, upoznao sam neke zanimljive ljude, pročitao sam tonu knjiga koje sam voleo, ležao sam na plaži i sunčao se, plivao. Znači, ja tako nekako više gledam život u smislu šta je ispunjavajuće. Pa možda mogu kažem da je to uspeh, ali u nekom takvom smislu kao penjanja karijernog ili postizanja nečega, pa nemam to. To je možda adaptivna strategija s obzirom na onaj deo razgovora koji smo imali o tome odakle dolazimo i kako to sve Da. funkcioniše. Da. Pa dobro, ali negde si ti ipak karijerno, da kažem, ono uspeo u smislu toga da radiš posao koji voliš. Pa da, ali sam, ja,
Da, vidiš, možda je to sad različit način gledanja na to, zato što ja doživljavam da sam ja napravio poziciju u kojoj sam. Mislim, i trebalo je dosta rada i truda da bi došao do nje, ali za mene karijerno više u smislu kao postići nešto, tipa biti, otkud znamo, ono, predsednik nečega, šef nečega, direktor nečega. U tom smislu ja nemam tu, prosto, ono, nekako nemam tu vrstu. Da, možda je uspeh da biti dobar u tome što radiš, ali za mene i to, ja mogu da kažem da kažem, ok u tome što radim, dobar sam u smislu, znam šta radim, ne pravim baš tako često velike gluposti, ali uvek možda biš bolji, pa onda u tom smislu nisi sad nikako dostigao neki stadijum da kažeš, evo sad sam pobedio, uspeo sam i to je to, nego kao, možda je to uspeh, recimo, to kad imaš dobru seansu sa nekim, kad se dogodi nešto, znaš, imaš one seanse kad se nešto otvori, neko novo polje, kad nešto klikne, to je možda uspeh. Ali to je vrlo malo, kao što ti nisi ja tako ambiciozan čovjek. E sad, to si sad govorio, pomenuo si uspeh u psihoterapiji, mislim da tu temu nisam dotakla ni sa kim i volila bih možda, eto, čujem tvoje mišljenje. Šta ti se čini da formira neko kao uspešno odigrani terapeutski proces? Pa, ja sam napisao rad o tome zapravo za kongres pre par godina. U stvari, u konstruktivizmu mi ne možemo da imamo konkretan ishod, znaš, koji bi trebao da bude dobar, zato što klijent ide tamo gde klijent ide, Naravno, da, zato i pitam. jel? Ali za mene, kako kažem, ako bih volao da imam jednu želju, ja to više gledam kao šta je moja želja za klijente, pa sad, šta će nam odabrati, druga priča, ali to je taj neki moment gde možeš da prihvatiš da kako god ti vidiš svet, da je to uvek samo privremeno. I da prosto prihvatiš taj rok trajanja koji naši konstrukti uvek imaju. To da se svet stalno menja i da ne treba da budemo sentimentalno vezani za naše konstrukte. Čak ni kad nam deluju tako fundamentalno kao dobro ili loše, ili te neke kategorije, ne znam, eto, recimo rod, to je nešto što smo ti ja spomenuli ranije, pre nego što si pritisnula dugme. Recimo, to je kategorija koja se mnogim ljudima čini vrlo fundamentalnom, kao to prosto tako, kao vidiš realnost i kažeš ovo je osobina realnosti. Za mene je uspeh kad neko dođe do tog momenta da kaže ja ovako delim svet, ali svet nije dužan da se deli kako ja želim da on bude podeljen. Jer to donosi jednu vrstu, ja mislim, mira klijent, pa i meni, nekako, pa možda zato i želim tvoj klijentima. To kad prosto razumeš da je to samo jezik kojim ti opojmljavaš svet, a ne svet. Eto, to možda bi bio uspeh. Ma da je to velika ovako, eto, to je ambiciozno, ali za mene onda znači da ti terapija nekako de facto više ne treba, jer imaš mogućnost da bar pustiš to što ti, te kategorije, ako ne odmah i da ih promeniš. E sad kad si pomenuo to, možda ne bi bilo loše da pomenemo i kategoriju roda, pola, na koji način se ti tu pozicioniraš i šta ona za tebe znači. Da li je ona, et, kao što si rekao, samo još jedna kategorija po kojoj ne moramo da delimo ljude? Pa da, mislim, kako bih rekao, mi ih delimo zato što smo tako navikli, to su konstrukti koji su strašno stari, pa kao postoje tu sa hiljadama godina. I takođe to ti pokazuje koliko smo mi zatvoreni, zato što su to kategorije koje su takođe te konstrukti vrlo primenljive samo na kulturni kontekst u kom mi živimo, jel, Evropa, Amerika, drugi delovi sveta imaju neke drugačije konstrukte, recimo, kojima čak i neke stvari fundamentalne, tipa boje, na primjer, da sam čitao skoro, da postoje neka plemena tamo koja imaju skroz drugačije kategorizacije boje, u smislu da boje koje mi ne vidimo ni kao slične, oni vide kao iste. Neverovatno. A stvarno ne bih pomislio jer to deluje kao i možda rod i pol, zapravo, kao fundamentalna osobina, kao vidiš nešto plavo i majko mu to je plavo, jel? A neko možda vidi plavi, brown i da kaže u čemu je problem, kao ovo su druge nijanse iste boje. Da odgovorim na tvoje pitanje, pa ja nemam Ja to vidim kao neke, ja više vidim da su to možda dimenzije na kojima mene ljudi pozicioniraju i u tom smislu mi ne smeta kako me pozicioniraju, to je uglavnom da kažu, ok, on je muškarac, pretpostavljam da bi većina ljudi to pomislila kad bi me videla i to mi je sasvim ok, ali u mom unutrašnjem životu to ne igra baš neku sad tako ključnu ulogu, ni sad idem okolo i razmišljam šta bih ja,
Znaš, ako ljudi započnu rečenice kao i onda dodaš neku identitetsku kategoriju, ja to se trudim da ne radim, zato ti često i kažem iz ove uloge ja to vidim ovako, iz ove uloge to vidim ovako, zato što nekako, ne znam, recimo, eto, okej sam sa tim da me ljudi tako pozicioniraju, ali meni ne igra nikakvu naročitu baš sad ulogu. S tim što moram reći da je to verovatno zato što sam muškarac, jer mislim da sam žena, da bih imao možda jedan drugačiji pogled na svet, jer znam, eto, recimo stvar gde su mene moji klijenti promenili. Znači, kad vidiš ljude, kad recimo tipa čuješ neke stvari, sve se recimo kad je onaj MeToo pokret počeo, kako su ljudi imali tako različita mišljenja o tome, i sad ja kao terapeut sam pomislio, Bože, pa da li je moguće stvarno da vi niste bili svesni da se te stvari dešavaju? Na kojoj planeti vi živite? Jer ja svaki dan čujem bar jednu priču gde neko ženi neko nešto dobacio, neko je dodirivao kako nije želela, ne znam, i mnogo gore stvari. I sad, iz moje pozicije, to se nikad ne dešava. Mislim, niko ne dolazi da, ono, kao sad, neprikladno dodiruje muškarca na javnim mestima, dok s druge strane, za žene, to iz nekog razloga, kako kažem, iz nekog razloga, jel? Pa, iz razloga kako je naše društvo ustrojeno, to je znam, svakodnevni deo njihovog iskustva, ili skoro svakodnevni, ajde sad da ne dramatizujem ni ja, ali ja mislim da, hoću kažem da možda zato što jesam muškarac imam tu privilegiju da to ne bude toliko važno meni. Dok s druge strane, da sam žena, možda bih morao više da se pozabavim tim delom svog postojanja, ajde da tako kažem. Možda bih morao to da usvojim kao nekako stvarno relevantan identitet. Jer meni niko nikad nije rekao, znaš, ja se sjećam kako sam bio u šoku na fakultetu kad su tipa koleginice tako razgovarale, znaš, tipa ja bih volao da budem hirurg, ali ne mogu zato što on to nije za žene. Ja to nikad, mislim, imam sestru mlađu, u mojoj porodici takav ne znam, način, moje sestri niko nikad nije rekao ti nešto ne možeš zato što si žena, prosto doslovno, mislim, nijedan mojih roditelja to nikad preko usta im nije prešlo. Da li su pomislili, ne znam, ali rekli nikad nisu. Ali recimo te stvari tipa za žene je da budu ovo. To nikad niko muškarcu ne kaže. Niko ti neće reći muškarac ne treba da bude nešto. Da, Kao za istina. muškarce su ti u medicini sve specializacije ok, ali za žene je ipak više da bude dermatolog, ne da bude hirurg, što je stvarno skandalozno. I onda u stvari mislim da je to jedna privilegija biti muškarac zato što nemaš te teme. Samo što ja mislim da to takođe drugim muškarcima, kada ljudi počnu da pričaju o rodnim identitetima, nekada deluje možda uvrnuto, jer oni prosto ne mogu da se stave u te cipele. A Da. nisu terapeuti, pa ne čuju te priče. Ili bar ne Da. slušaju pažljivo. Ne znam šta je od ta dva. Da, da. Da, e sad, možda je to interesantno zapravo, pošto si ti lekar i ima tu puno, zapravo smo govorili o tome kako doneti nekom, kako nekome reći ili dijagnozu ili prosto kako nekome pomoći da razume šta se s njim dešava. I meni se često dolazi kad ti kažeš o tome šta te klijenti uče, meni često dolaze klijenti koji mi kažu meni je lekar rekao da ja imam hronični umor ili dijagnostifikovao mi je hronični umor. Ili sam imala jednu klijentkinju koja je rekla ja imam povećane enzime jetre i mene je lekar pitao jesi ti pila. A mislim ona je, a ona je imala konsekutivne infekcije ono u poslednjih 3 meseca, na primjer. I to je jako opasno, mislim, jako ozbiljno. I mene, ono što, mislim, mi govorimo i o razvijenim zemljama, ne govorimo samo o Da, Srbiji ovde, naravno. zaista. I meni je sad tu jako zanimljivo i važno zašto mi nemamo zapravo to znanje, ne samo kao lekari, nego i bilo ko ko radi sa ljudima, zašto se zapravo neko ne preispita, ja radim sa ljudima, to je deo mog posla, i zašto ja to ne prihvatim, kao ja onda treba i da razumem kako komunicirati sa ljudima, kako razumeti ljude, kako saopštavati informacije, a da one zapravo budu korisne. Tako da zanima me na koji način ti to vidiš i na koji način možda mi možemo da promovišemo kao to kao terapeuti ili da prosto budemo neka vrsta malo socijalno aktivisanih, mislim. Ja mislim, s jedne strane, to je, znaš, možda pitanje i obrazovanja. Recimo, ja kad sam u Americi nastrifikovao moju diplomu, imao sam nekoliko ispita koje sam morao da položim.
Sorry, ne znam nostrifikaciju, to je za licencu za rad, da ajde mi to tako sve u jedan koš ubacimo. Jedan od tih ispita je obuhvatao pregled 12 pacijenata, to je glumaca koji glume da su pacijenti sa sve šminkom i sve, mislim, ove, i sad oni to ocenjuju na nekim kriterijumima, kako napišeš istoriju bolesti, koju dijagnozu postaviš, kako se diferencijalnu dijagnozu postavio, ali između ostalog, jedan od kriterijuma na osnovu kojih se meri da li ćeš ti proći taj ispit ili ne, jeste kako ti komuniciraš sa pacijentom i kako odgovaraš na pitanje pacijentu. Jer glumac je neki amater, mislim, ne amater glumac, ali mislim, nije lekar, pa sad, da. Ako ja kažem, mislim da imate to i to, to njima ne znači ništa, nego moram da nađem jezik koji osoba može da razume. Recimo u Beogradu tokom studija ja sam imao sve u svemu nula ispita koji su se bavili time, a primere koje sam mogao da viđam potiču iz toga što su i moji profesori imali nula ispita koji su se bavili time. Tako da mislim da je to jedan deo, a drugi deo ja mislim kako ljudi pristupaju tim stvarima. Znači kad dođu i kažu ja imam šizofreniju ili ja imam granične poremećaje ličnosti, to je skoro kao kad bi ti neko rekao, ne znam, ono, imam kao dijabetes tipa 1. Da. Tretiraju kao da je to ista da. Stvar, a zapravo sve što ta dijagnoza znači jeste jedan, kako kažem, postoji spisak jedan koji kaže ako, ne znam, 3 od 5 ovih imaš, onda mi to nazivamo tako. To je samo jedno ime. Ja mislim da lekari često to predstavljaju kao, ne samo lekari, i terapeuti, to je generalno, ja mislim, jedan problem da se dijagnoza predstavljaju kao nešto što je neki entitet koji stvarno se tu postoji i obitava u nekome, a drugo je da ljudi odu kod lekara, a lekari su vrlo voljni da prihvate tu ulogu, ko kod Boga da odu i kažu reci mi šta je istina o meni, i onda oni kažu istina o tebi je da ti imaš, ne znam, tešku depresiju i to je to. I onda oni dođu na terapiju i kažu ja imam tešku depresiju, izlečite. Tako da u tom smislu, ja mislim da je to malo i do toga da ljudi traže sigurnost u tome, a lekari možda zbog njihovih nekih uverenja o tome, znaš, kakva materija kojom se bave ili raznih nekih stvari, su vrlo voljni da te stvari, ja mislim, predstave tako, kao to ti je sad to, ti to imaš, sad kao što moraš insulin, tako moraš i otkud znam, terapiju ili antidepresiv ili šta god već. U tom smislu nekako to esencijalizovanje daje sigurnost. Jer, mislim, konstruktivizam za sve svoje prednosti koje ima, nikada ne daje tu vrstu sigurnosti ljudima. Zato što uvek moraš da kažeš to, da je sve podložno reviziji. I onda ljudi dođu, znaš, a diagnoza je to, nekako vrlo sigurno, izvesno, sad možda organizuješ sad kako vidiš sebe oko toga. Znaš, kao, to kako, ne znam, čak i za neke stvari koje imaju, da kažem, i neku, za koje znamo da imaju možda i neku neurološku komponentu ili sad kako bih to rekao, tipa, ne znam, recimo, poremeće pažnje, ljudi će doći reći, ja sam osoba koja ima to, a onda pomislim, pa znam, ali pažnja je jedna psihička funkcija koja se može istrenirati. Tebi, za tebe možda teže nego što bi bilo za nekog drugog, ali to je nešto što naš mozak je vrlo mnogo plastičan. Plastičan, da. Znači, ja kad sam studirao, to nije baš bio koncept kojim se baratalo i ja sam učio da otprilike rodiš se s određenim brojem neurona i kao s godinama sve manje i to ti je to. Ove, a onda umeđu vremenu smo naučili malo bolje, pa sad nije to sudbina ničije majkomu. Da, da. Ali vidiš, to je nešto što, s čime se ja negde još unutar sebe, s obzirom da se tek formiram i kao terapeut, naprimjer imam koleginicu i drugaricu koja ima bipolarnu depresiju i nekako njoj je važno da je to podsjeća da ona mora da pazi na sebe na neki način. Ali ono i meni je važno da ja ne banalizujem to, jer prosto ona je imala na primjer porodično iskustvo u kome su bili ljudi bili u fazonu ti nemaš problem i kao potpuno su ignorisali tu da kažem dijagnozu. E sad tu mi je nekako uvek klackalica između toga kada nam je to korisno i kako mi to možemo da, mislim, kako, čak i kao klijenti, kako ljudi to mogu da na koristan način upotrebe, da pomognu sebi, ali da znaju da oni ne moraju cijelog života da se tako definišu i da to zaista podloži nekoj promjeni. Pa ne moraš da se, ja mislim da ne moraš da se definišeš to je korisna etiketa zato što ti daje rešenja. Kaže ti ovaj lek će ti pomoći da funkcionišeš dobro, recimo.
ali ne mora, ja mislim da to oko čega ćemo mi izgraditi identitet je jedna druga stvar. Ja perem zube ono par puta na dan, ne znam sad nadam se i ti, i to radim iz vrlo higijenskih razloga, dakle postoji vrlo jasan razlog zašto to radim, ali se ja stvarno identifikujem kao osoba koja pere zube. Postoji razlika gde ćemo mi, oko čega ćemo napraviti identitet, a šta će biti samo jedan koristan podatak o nama koji služi nečemu. Znači, ne moram ja sebe da vidim kao, u smislu, bipolarni poremećaj nije nešto s čim bih se ja zafrkavao ili ne znam, neozbiljno tome pristupio, samo to je jedna informacija, ali to nije jedina informacija i nije možda najvažnija informacija o tvojoj drugarici. Jer kad bih seo da razgovaram sa njom, ne znam, u nekom neformalnom settingu, sigurno da mi to ne bi bio najvažniji podatak. Apsolutno. Imalo neke druge, ono, kao, vrednosti, sržni Mislim, konstrukt, nešto više ne. meni je apsolutno to jasno, osim toga što ja nekad osjećam, baš zbog toga što znam da neka ta identifikacija sa dijagnozom može da bude čak i negde otpor nekom ono daljem rešavanju problema, odnosno suočavanju sa nekim stvarima, onda sam uvek ne želim da relativizujem, ne želim da umanjim problem, ne želim da kažem ma ne, ti nisi bipolarna, na primer. Ali onda s druge strane ne želim ni da podržavam da to bude jedina odrednica neke osobe. Tako da ne znam da li ovo što govorim ima smisla, ali Da, ti govoriš zapravo o nečemu što mi u konstruktivizmu zovemo propozicionalnost, a to je mogućnost da se na jedan element primeni mnogo konstrukata. Suprotno tome bi bila preemcija, da sebe vidiš samo kao jednu stvar i ništa drugo. Ti u stvari kažeš u redu je da bipolarni poremećaj bude jedan od načina na koji ti sebe možeš da vidiš kada je to korisno, kada je to prikladno, ali ne mora i ne treba da bude jedini. Tako da, potpuno mi je jasno, imamo mi teorijsku reč za to. Hvala. Mislim, nema čemu. Pređi na konstruktivizam. Šta se, više ne vrbujem tako ljudi, ali ja jako volim tu teoriju, pa onda širim kad god je ikako moguće. Postoji, znaš, i tu jedan drugi deo, a to je da u konstruktivizmu jedan od onako osnovnih i retkih, rigidnih, strogih pravila u teoriji jeste da terapeut mora da bude lakoveran. Sad to naravno ne znači naivan i budala, mada nekad jesmo i to, ali da mora da bude lakoveran u smislu da kad, šta god da klijent prezentuje, da ti to prihvatiš kao tako. Ako neko zaista svoj identitet želi da gradi oko toga da ima bipolarni poremećaj ili otkud znam, toliko poremećaja oko koje možemo da ih biramo, ti kažeš u redu, ti sebe tako vidiš, a imamo koji je to konstrukt, šta je suprotno od toga, zašto je to važno, čemu taj konstrukt služi, kako on tebi daje smisao. Pa ja to, na taj način onda šta god da mi klijenti donesu, ja prosto idem s tim. Nikad neću reći ne verujem ti ili ovo je pogrešno, zato što, a, niko nema interes, što oni imaju interes mene da lažem na terapiji, mislim, došli su da im pomognem, b, moje je da prihvatim to šta god daje. Ja nekako stvarno ne vidim, mogu ja kao privatno lice da imam ovakvo onakvo mišljenje o izborima koje ljudi prave, ali ja kada uđem, kada obujem svoje patike, cipele terapeuta, za mene je to što klijent kaže stvarno poslednje. Ako se ti identifikuješ kao neko ko ima bipolarni poremećaj, super, to je tvoj identitet, pa da vidimo sad šta ćemo s tim. E Ali sad, meni vidiš, se... zanimljivo mi je kad govorio si o razdvajanju identiteta u smislu obujem cipele terapeuta, da li je to nešto što ti lako došlo da razdvojiš identitet, odnosno svog privatnog lica i svojih privatnih razmišljenja i onoga što si ti kao terapeut i šta se dešava kada klikneš, upališ Zoom, šta se desi sa tobom i šta se desi kada zatvoriš i mislim, da li imaš neki proces koji te vodi kroz te stvari? Da, vidiš što je vrlo zanimljivo pitanje. Zato što ja bih rekao, instinktivno sam htio da kažem da nema, zapravo to nije teško meni, jer to ovo čemu ja pričam nije sad neka sveta veština koju otprilike samo mi odabrani možemo da imamo. Za mene je to nešto što sledi prirodno iz radoznalosti prema svetu. Znaš, ako hoćeš da razumeš kako nešto funkcioniše, ne možeš da baciš svoje kategorije na to, nego moraš da vidiš kako to radi. Mislim, kao i u nauci, mislim, možda se teoretišeš o DNK, ali majko Bože, to ima nešto se tu dešava, pa i to nešto nije zainteresovano za tvoju teoriju, znači moraš da vidiš čim ti radiš, tako da to je jedno, ali sa druge strane, postoje momenti,
Dakle, nije mi ta strano to da, ja čak, ja imam zaista radoznalost istinsku i ne kao terapeut, ja ovako ljude kad sretnem, stvarno volim da čujem što oni misle. Nastane nekada problem, ne toliko, mislim, većina mojih klijenata imaju dramatično drugačije stavove u svetu od mene, tako da, mislim, ja sam jedan vrlo uvrnut čovjek, što je valjda očigledno iz ovog razgovora. Dakle, u tom smislu ne očekujem ja tu neku sličnost ili zajedništvo, ali ponekada imamo jednu vrstu, ne znam kako to moji klijenti mogu da vide, možda neki mogu, neki ne mogu, ali ponekad imam osjećaj, znaš, ono kao dok hodaju oko rešenja, sad meni kao terapeutu jasno da to hodanje ima neku svrhu, postoji razlog što oni ne gledaju i vrte se u krug, jer nije da su glupi, znači ne mogu da vide, i onda nekad tako postoji to privatno lice koje i dalje postoji u meni, ali to neko drugo jastvo koje kaže, kako ne vidiš? Evo ti rešenje tu. I to ne čak ni moje nametnuto rešenje, tvoje rešenje. Znači, Da. iz tvojeg sistema je izašlo, tvojim rečima rečeno. Ali nije, no, što je moment kad ja moram da sednem pa da se zapitam, pa dobro, zašto ti sada imaš potrebu da požuruješ klijenta? Da. Klijent ima svoju brzinu. Znači, ti si ukazao na to, klijent je rekao, ja ne vidim ništa tu. Postoji razlog zašto. Znači, tako postoje ti možda momenti, ali ja to je nekako više dođe iz te neke želje da kao, da ne skratim ovu patnju koja sad ne mora traje mjesec dana, može traje 5 dana, ali to je onda kad ja zaboravim nekako da postoji razlog zašto mi nekad biramo, uključujući i mene, da patimo mjesec dana, a ne 5 dana, jel? I koliko se mi dobro osjećamo kada je neko tu za našu patnju i kada zapravo dođemo do tog odgovora sami. Jasno. Pa znaš, Da. jedan moj drugar je meni jednom prilikom rekao, nešto pričao kako je nezadovoljan svojim poslom, pa sam ja onda njemu ponudio tipa šest alternativa šta se tu može da se uradi. I kako, ne znam, tad je živio u Mađarskoj, pa nije znao da li želi, ne želi. Pa sam mu, okej, dođi kod mene, možda živiš koliko hoćeš, naćiš posao, nije nikakav problem. I onda je meni jednom rekao, Bože, Vladimire, ti bi samo nešto rešavao. Znaš, kao, pusti me da kukam, jel ne vidiš da ja hoću malo sad da kukam i da se valjam u svojoj nesreći, zašto me tereš da rešavam problem? I sad, super, ja imam prijatelja koji drago mi da mogu da mi kažu takve stvari, jer, dakle, ja ne kao terapeut, nego ja kao osoba sam vrlo u tom smislu efikasan, ja vidim problem i odmah sad osjećaću se loše, ali ću se loše 10 minuta i onda, mislim, rešavajući ga, ako to ima smisla, dok osjećam loše, nekako u redu mi da ta dva Da, procesa postoje. postoje, da. A nekada, mislim i za mene i za druge, je jako bitno da se stane i da se onda prosto sad, još malo valjam u tome. I to je sasvim prirodno i normalno, ali to je jedan moment gde recimo meni nekada strpljenje bude testirano kao, mislim, ja se nadam da moji klijenti to ne osete ili ako osete da to dožive kao moj problem, a ne svoj. Jer se ja stvarno trudim da to ne pokažem, ali to jeste recimo nešto što bude s vremena vrema. Kao kad se ono, privatno lice Vladimir probudi i kaže, pa dobro, ma, vidiš li? Ko? A, Da, sad ću. mislim, ja to često razmišljam o sebi i često mislim da je to deo moje terapije. Mislim da je to deo pitanja, a ko sa mnom nije mogao da bude u mom valjanju? Da, upravo tako. Da, Baš to. da. Mislim, razumijem ja, kako bih rekao, imam ja u vidu dakle to dolazi, samo taj mehanizam. To je zapravo vrlo, u nekom smislu, ja to doživljavam kao jedan saosećajan deo mene, znaš. Samo to je ona vrsta saosećajnosti koja ignoriše mesto na kom se osoba nalazi. Nalazi, da. Da. Ko nije moja namera da otresem nekog, Da. znaš, Da. nego da pomognem sa nečim što doživljavam kao relativno rešivo, da bismo se onda možda bavili nečim što je teže. Ali ovaj, da, to je moj problem, ali to jeste izazov nekako. To je taj... Da. Pomislio sam kako... Jako mi je drago što pitaš ovakvo pitanje, zato što ja mislim da terapeuti redko govore o tim teškim trenucima u terapiji. Znaš. Svi volimo da prikažemo kad smo užasno uspešni, pa jako lepo naglas se baviti time šta ja doživljavam kao svoj deficit. Ma da ne znam da li bi mene klijenti baš doživjeli kao nestrpljivog, ali ja to doživljavam kao možda, onda bi me možda doživjeli kao naš transfer i čudo na razne neke načine. Da. Ove, ja bih rekao da recimo je to moj najveći izazov. Ali opet ne znam sad, morao bih da porazmislim dobro koliko Da. često se on javlja, ali to je nešto što ja prepoznajem kao problem. Možda zato Da. što mislim da je strpljenje važno, pa zato mi to iskače kao problem, jel? Da. Kad
kad ne doskočim do toga. Da. I što je interesantno, ja sam pre nego što sam zaspala noćas baš mislila o tome koliko postoje ljudi koji govore o neefikasnosti psihoterapije i baš sam te zato i pitala šta je uspeh u terapiji i često mislim da ne želim da imam ni tu neku vrstu, da kažem, bias. Sad mi je stao mozak, ali ajde da stanemo tu. Javna vlast. Da, prosto ne želim da imam neku tu vrstu Pristrasnost. pristrasnosti, da, prema tome da je terapija za svakoga i da to sjajno radi i da je to stvarno super, jer baš zbog toga što mi imamo pozitivnu pristrasnost prema ono nekim postupcima i uspesima koje mi postignemo, a zapravo ne izmeremo onaj broj ljudi koji je prošao kroz našu praksu ili kroz neke živote kojima zapravo to nije bilo korisno, kojima mi nismo bili korisni kao specifična jedinka u moru terapeuta. Tako da. Pa, slažem se. Ja mislim da terapija nije za svakoga u smislu da to nije možda svakome naj... Nije način menjanja koji bi možda svako odabrao i to je okej. Da, Okay. da. Mislim, ima 500 drugih... Mislim, ljudi se menjaju i bez terapije, da se razumemo. Terapija samo Apsolutno, da. usmerava i ubrzava to, ali... Da. Nekom... Da, ja ne mislim da postoji išta što je univerzalno, znaš, za sve i svakog. Mislim, meni bi terapija bila izbor pre možda drugih stvari, ali to je zato što sam ja terapeut, pa Da. to je očekivan odgovor, ali da, ne mora da bude. Nije da Da. si, znaš, ja imam prijatelje koji ne misle da terapija naročito korisna. Mislim, to je opet njihov problem, ali tako hoću kažem da sam zaista upoznat sa ljudima, recimo, ne znam, ja volim mindfulness jako i meditiram, mislim, duže nego što sam terapeut zapravo, i u tom svetu postoji dosta ljudi koji su u fazonu sve Sve ono, ćemo mindfulnessom da rešimo, da, kao samo budi mindful i to je to, kao pobedio si za svemu. Ja ne mislim da je to baš tako prosto, ali njima, za neke ljudi to stvarno funkcioniše. Neko hoće tabletu. da. Da. E Znaš, sad mislim. volela bih da čujem to mindfulnessu, zato što sam ja skorije bila na kursu Vipassane i bilo mi je, mislim, stvarno je bilo za mene lično jedno jako važno iskustvo. Rekla bih predivno, ali mislim da za ljude koji prođu to može da nosi različite kategorije, ali ono što sam shvatila je da prosto postoji vreme i način kada i kako ti možeš te neke stvari da uradiš. I često sam i videla, pošto sam razgovarala na kraju svega toga, naravno, sa ljudima, da neki ljudi čak i to koriste kao način samopovređivanja. I zanima me na koji si način ti ušao u mindfulness, šta to za tebe znači i kakvu vrstu mindfulnessa i na koji način kombinuješ različite tehnike. Pa, ušao sam slučajno, ja sam jednu godinu srednje škole završio u Americi i tamo je bilo jako dosadno. Znači, kada odeš iz gimnazije u američku srednju školu, mislim, osjeti se razlika, da tako kažemo, i bilo neko istraživanje, jedno su kao kako utiče mindfulness za pamćenje ili tako nešto je bilo, i sećam se čim su rekli da ja neću morati da prisustujem nekim časovima, ja sam bilo evo, transplantaciju mozga ću pristati, samo da ne moram da boravim ovde. Mislim da je bilo biologija ili tako nešto, zato što u tom momentu u Srbiji učiš aplikaciju DNK, a ovde imaš zadatak da napraviš, ako je ćelija kuća, koja organela, koja je, stvarno, znaš, ne mogu. To i u Srbiji da su mi dali kad sam učio šta je ćelija, ne mogu da radim. Onda sam pristao na to, eto, samo čisto da ne bih boravio na nekim časovima. I sećam se prvih 5 minuta kad su nas naučili, ja sam otvorio oči, i sve boje su bile nekako lepše, znači bela je bila belja, ono, svaka boja je bila nekako lepša, pa mislim, ja ne znam šta je ovo, ali ja hoću još ovoga. I onda sam vrlo se posvetio tome i bilo mi je žao kad je prestalo, mislim, kad su započeli studije, će trajati samo neko vreme, i onda sam sam nastavio to da radim bukvalno svaki dan. Meni je to bilo kao u redu, ja ću se da usvojiti kao no, nešto novo u mom životu, i tako je to krenulo. I onda posle, znaš, odeš ovamo na nedelju dana, dve nedelje, kurs ovaj, kurs onaj. Gde god da odeš, uvijek imaš neke budiste koji će da nude jednu nedeljnu meditaciju i pritom su najbolji učitelji meditacije, mnogo bolji nego, bar iz mog iskustva. Pošto budizam ima tu jednu vrlo kompleksnu Da. psihologiju koja baš lepo nekako objašnjava i daje ti instrukcije.
Ovaj, sam u jednom trenutku postao čak i instruktor, zato što mi je to bilo prosto, ne znam, tako, sam osetio. Ja volim tako da intelektualizam sebe, sam pomislio da se naučim na drugu stranu. Ali nemam neki pametan odgovor na to, osim da je to nešto što... Mislim da mi je pomoglo možda da malo manje budem u svojoj glavi, eto to, da otkrijem neke stvari koje bih možda lako ignorisao. I generalno, ne znam, nekako, ja stvarno nemam odgovor, osim da je to nešto što imam baš potrebu da radim, eto, nemam nekakav pametniji odgovor. Kao neko vrijeme koje služi samo za mene, van svakog živog Da. konteksta, gde ono što Buda kaže, nema ništa da se postigne, nemaš nikuda odeš. Prosto sve stane. I to je stvarno jedno baš dragoceno iskustvo. Iako nije uvek opuštajući i lepo kao što ljudi zamišljaju. Čak, Ne. ako si bila na nedelju ili dve, ono kao Dve, da. da, postoji oni momenti kad misliš da se poludiš u potpunosti. Da. Mislim, meni je bilo, ja sam nekako doživela da je meni, da je moja terapeutkinja, zaista uvek joj kažem hvala na tome, da je moja terapija bila zapravo assisted mindfulness. Da je zapravo negde moja terapija bila ja sedim s tobom dok ti sediš sa sobom. I nekako sam, ja sam dugo znala da postoji vipasana, da, mislim, šta to znači, ali sam isto tako dugo znala da ja nemam kapacitet da zadržim, da podržim to što može da se, da na neki način izađe na površinu, ali sam sada isto tako znala da sada imam. I nekako mi je bilo fascinantno da vidim šta sam naučila. Mislim, šta sam naučila i koliko sada zapravo mogu da... Negde kao da sam negde... Kao da vidim neke ono kao nivoe. Jer ja sam počela od joge kao mindful movement, pa mi je onda nekako shvatam da je i taj movement možda bio maska da ne sedim sa nekim senzacijama koje su mi možda negde... tu i onda nekako sam došla kao da sam tu došla, da je to bilo nešto ono kao success koji treba dostići. Sad ne znam da li ti imaš negde takav doživljaj, ali to je bilo negde moj put. Pa, znam tačno o čemu pričaš, zato što postoji taj jedan aspekt meditacije kad neko sedne i meditira 5 minuta i onda to deluje tako lepo i opuštajuće, a zapravo ako sediš samo 20, to će već da se promeni kao iskustvo. I meni ja sam to zvao izdržljivost jedno vreme ili mišić, zato što ja sam to doživljavao kao trening, jer u nekom trenutku prosto toliko budeš preplavljen raznoraznim unutrašnjim sadržajima za koje ne kao one teme koje znaš da su teške, pa kao evo doći će, nego neke teme za koje stvarno kao s Marsa su pale. Ja sam samo zafrkavam, pa kažem, sam otkrio da je moja glava kao kanta za smeće. Mislim, onog bukvalno nekad izađu misli koje pomislim, odakle? Kao, mislim, sigurno mi nešto znači, ali trenutno predstavljam odakle bih uopšte krenuo. I to nekad ume da bude jako intenzivno i teško. Međutim, pošto sam tvrdoglav, jel? I ne odustajem. Onda kada god sam nailazio na te momente gde mi je teško, ja bih onda sebi dao zadatak, ok, sad ako ne možeš da sediš 20 minuta, sad ćeš da sediš 45. I mislim, to zvuči ovako strogo, ali ja to više doživljavam kao izazov, mislim, nisam da nužno moram, neću se mučim, ali sediću onda 25, pa ću sledeći put 30. I bilo mi jako zanimljivo nekako da vidim kako se taj kapacitet polako gradi. Gde imam osjećaj da sada, posle, mislim, toliko godina meditacije, imam osjećaj da su moje osjećanja zapravo mnogo naglašenija nego što su bila pre, ali da ja imam znatno veći kapacitet da budem sa njima i da me uopšte ne pomere, ako ima smisla. Pa u tom smislu, nisam siguran da je moja psiha postala nešto, naročito bolje mesto zbog meditacije, ali sam je ja više zavoleo tako ono, u Da. neredu i haotičnom kakva već jeste. Tako Da. to mi je baš bilo onako neočekivano samo sa osjećanje zapravo. Da. A sad, zanima me tu, na koji način tebi to pomaže u terapeutskom radu? Budem svestan kontratransfera vrlo lako. Mislim, ne kažem da je lako izaći na kraj sa njima, ali postanem svestan u svakom slučaju. Ja u terapiji redko kada zapravo, mnogo ređe nego što bih možda trebao, ja kombinujem mindfulness i terapiju, zato što to doživljavam kao dva dosta drugačije pravca, znaš, zato što za mene je psihoterapija,
To kad uzmeš selfie, onda ga popravljaš, ulepšavaš, sređuješ temelje, popravljaš fasadu, znaš, otvaraš prozore, praviš vrata, menjaš interijer, ako je, zamislimo to kao neku kuću. Dok je mindfulness više da uzmeš sve to i samo baciš sa strane. Za mene mindfulness je jedna vrlo radikalna praksa, pa u tom smislu ne mislim da bi to možda za svakog okej. Okay. A da učim nekog da meditira da bi se opustio, mislim, to može, naravno, mislim, KBT, Bože, to onoliko koristi kao alat. Meni to nekako dođe kao skrnavljenje jednog nečega što ima toliko mnogo potencijala, jer postoji mnogo efikasnijih načina da se čovjek opusti ili, ne znam, da se bavi svojom anksioznošću nego samo meditacijom. Tako da u tom smislu, kad u terapiji, ako klijenti nekada dođu do toga sami, ja ću, ili ću im predložiti možda kao vežbu, ali nije to aktivan deo procesa. Sad, postoji, dakle, govorimo o praksi, ono, sedeš, meditiraš, a postoji taj deo neformalni, to gde je potrebno da ti budeš svestan procesa koji se u tebi dešavaju, to je prosto deo terapije, ja bih Da, rekao, da, mislim, bez toga da. se ne može. A zanimljivo mi je to što govoriš o kontratransferu, jer da, to je, možeš samo da kažeš šta je kontratransfer, što, pošto možda neko ko nas sluša ne zna, a ne bih želeo da ja objašnjavam. Ok, znači, dakle, to su dva spojena termina, transfer i kontratransfer. Transfer su sve oni načini na koje mi vidimo terapeuta i to se često menja u toku terapije i grubo gledano imaš pozitivni i negativni transfer, odnosno periodi kad voliš terapeuta i periodi kad nemaš očima da ga vidiš i to je sve normalno. Kontratransfer je isto to, samo kontra, jel? To je način na koji ovaj terapeut vidi klijente, ali ne iz svojih profesionalnih konstrukata, nego iz pozicije nekakvih ličnih Lični. sadržaja, često onih koji ni mi sami nismo do kraja proradili baš. E sad, na koji način ti osluškuješ te kontratransfere dok sediš sa klijentima? Jer to je meni užasno i beskrajno zanimljivo, i negde imam osjećaj kao da je to negde možda i jedan od najvažnijih alata terapeuta, jer mi radimo kao telo, ne samo kao jezik i glava. I zanima me na koji način si ti to izoštravao, da tako kažem, mislim, taj alat. Pa, znaš, postoji, znači, bar kod mene, sad ovo je neka moja klasifikacija koja možda nikom drugom neće imati smisla, ali ja razlikujem benigni kontratransfer od malignog u mojoj glavi. Znači, benigni mi je bio onaj koji je vrlo intenzivan. Znači, neko nešto kaže i ja burno reagujem emotivno, ili se slažem, ili se ne slažem, ili imam ove, ali zašto to nazivam benignim? Zato što mi je bolno očigledno. Znači, u ovom momentu kad osjeti se ljut na klijenta, kako ti kažem, prosto ne trebaš Einstein da zaključiš da nešto nije u redu i da treba staviš svoju ljutnju tu u momentu po strani. A postoji jedna vrsta kontratransfera koju ja nazivam malignom zato što može da interferira u proces bez toga da ti... Mislim, možda ova klasifikacija negde postoji, a da ja ne znam, da se razumemo. To je onaj kontratransfer koji se javi polako, koji nije buran emotivno. Ako i primetiš, recimo, ono, ne znam, tipa klijent ti otkaže seansu i ti osetiš olakšanje, na primer. Ili kad osetiš da strepiš što nastupa seansa, ili kad uhvatiš da se raspravljaš sa klijentom oko nečega, mislim, raspravljaš, da ulazite u dijalog koji ti usmeravaš u pravcu nečeg što je banalno za klijenta, ali se izgubiš u tome i deluje ti užasno važno. To je ono na šta je meni važnije da obratim pažnju, zato što to jako lako prođe ispod radara. Znaš, a mislim da je možda i za našu psihu važnije, zato što, kako kažem, to je jedan sloj iskustva koji usmerava naše Da. ponašanje, ali da je mnogo manje vidljiv nama. Tako da je to ono na šta ja više obraćam pažnju i to tako što gledam gde usmeravam razgovor. Kad primetim da Mislim, postoje one seanse koje su malo, da kažem, intelektualnije, verbalnije i one koje su manje, jer prosto neki klijent... Terapija je prosto takva. Ali kad uhvatim da ja održavam seansu na nekom, da kažem, verbalnijem nivou, to mi obično bude prvi alarm da tu nešto nije u redu. Mislim, da pritom nisam svesno odabrao, to ću sad uraditi da ne bi klijenta, ne znam, gurnuo pretnju Naravno, ili da. zašto pripremam teren za nešto drugo, ima tu mnogo strategija o kojima mi mislimo, ali recimo to kad primetim, onda se zapitam, šta ti sad nećeš da osetiš ovde? Znaš, jer
za intelektualizaciju ipak potrebno dvoje u nekom momentu, kao Jest. moraš se Jest. upetljaš u to. Jest. E sad, ono što te nisam pitala, govorili smo dosta o konstruktivizmu, ali nisam te pitala kako si ti dospeo u vode konstruktivizma i šta te je privuklo? Eba, to je vrlo nezanimljiva priča, ali pošto si već pitala, već pričat ću ti. Kad sam shvatio da je psihoterapija ono čime želim da se bavim, ja sam uzeo da vidim koje škole postoje u Beogradu i onda sam kupio knjigu o svakom od tih pravaca i pročitao sve i suzio izbor na dve i to je bila psihoanaliza ili konstruktivizam, jer ja psihoanalizu zaista, mislim, ona ima neka ograničenja koje konstruktivizam nema, a u zamenu za to daje neku sigurnost terapeutu koju konstruktivizam možda ne daje. Ali nekako sam tu seo pa sam razmišljao šta je bolje. Ja sam se osjećao više kao konstruktivista već tada, jer je to nekako meni ono kliknulo, kao ja ovako vidim svet. A sa druge strane, psihoanaliza ima taj jedan jezik koji je meni tako magičan i tako lep. Ja sam saznao to svakom ko je psiholog zvuči uvrnuto, ali ja istinski uživam čitajući Lacana i Melanie Klein. Meni su, ja, znaš, kad neko priča o bebinim kanibalističkim fantazijama, neki deo mene toliko bude impresioniran da nekako grotesknošću toga, ali to zaista mislim kao, za mene je to kompliment, ja stvarno uživam u tome. Da. I onda sam, tako da to bila je ta nekako dilema, i na kraju je presudilo to što sam mogao, čini mi se, bolje da se uklopim i ja kao osoba u konstruktivizam, a s druge strane i format edukacije mi je više odgovarao. Pa sam onda nekako pragmatično odabrao tu stranu. Ali ja zapravo, jedna koleginica moja i prijateljica koja je psihoanalitičar, ona meni često kaže da sam ja zapravo u dubini duše psihoanalitičar, samo da ne mogu to sebi da priznam još. A zapravo kako je psihoterapija onda postala nešto što je tvoja figuralna tema? Pa, onda kad sam učio, mislim, kad sam imao psihijatriju na fakultetu, meni nekako, da kažem, oni nas uče ono kao bio psihosocijalni model, bla bla bla, ali u principu bio od tog psihosocijalnog je vrlo jasno naglašeno tamo, Naglašen, jel? da. I meni je to bilo stvarno zanimljivo. Ja jako volim, pošto si ti bio hemičar, to je bio meni možda omiljeni predmet. Ja sam obožavao biohemiju, znači ja te bih obeskao se, ja volao. Sam bio poznat na drugoj godini medicine kao onaj ludak koji nosi udžbenik iz biohemije sa sobom i stalno ga čita jer je tako lepo i logično. Da. I u svakom slučaju, meni je taj biološki deo priče bio inicijalno jako zanimljiv, ali mi je uprzo postalo jasno da on ne može da objasni ni promil onoga što treba da se objasni, a da je imao nekih dobrih 70-ta godina razvoja da išta objasni, pa kad nije ništa objasnio, znamo mi se možda, znači možda to ipak nije najbolji eksplanatorni okvir. A sa druge strane, kad sam počeo, mislim, na psihijatriji ideš tamo pa radiš pacijentima i sve to, kad sam počeo da čujem, da slušam te priče, taj deo mene koji voli književnosti, koji voli da nalazi tu logiku u tom neobičnom i kreativnom, se potpuno oduševio. Ali, i dan danas kad čujem koje rešenja moji klijenti iznađu za neke stvari, meni dođe da im aplaudiram. Mislim, to mene toliko uzbudi da ne mogu da ti objasnim, ja sam pomislio, pa dobro, evidentno je ovaj deo, opet vrlo racionalna odluka, ovo je onaj deo koji je tvoj deo kad te toliko već oduševljava. Da. Nekako mi je bilo tužno da nečiju životnu priču ili ceo jedan kompleksan mislovni proces spakujem pod ovo je paranoidno, a zapravo je reč o vrlo sofisticiranom načinu razmišljanja koje, ok, mi možemo u jednom modelu tako da ne zovemo, ali to kako je neko došao do toga, koji događaji su se dogodili da oblikuju nečije razmišljanje, zašto baš to značenje, meni je to potpuno fascinantno. Zašto je Da. potrebno vrlo onako i emotivno uzbudljivo, a i potrebno je Jest. ovako baš pedantno Raspet. rasplitanje. Da. Jes, znam taj osjećaj. Imam dole vunicu. Ja često ljudima, kada, mislim, često, tek sam počela, ali kad govorim sa ljudima, ja kažem, ovo vam je kao jedno klupko i mi ne možemo, ako počnemo da ga vučemo onako nasilno, nema šanse da mi to možemo da raspletemo, nego je onako vrlo polako, gledaš pa onda povučeš jedno pa vidiš kako utiče na ostatak. Tako da. Ali ono što je zanimljivo, jako je poetično. Ima puno poetike i umetnosti zapravo u onome što
psihoterapija, da kažem, pa i dobra psihijatrija radi. Ja verujem da ima sjajnih psihijatara koji isto to rade. Svakako. I Da. poznajem ih mnogo, ne želim da sad ispadne da Da. napademo celu profesiju, mislim, naopako. Da. Bilo bi stvarno licemerno da pričam baš o individualnom konstruisanju sve ovo vreme, a da onda kažem svi smo mi Da. isti, jel? Da. Pa jeste. Za mene je to kao neka vrsta mešavine, pa i filozofskog, zato što, znaš, često to što ti mene recimo pričaš o smrti, to su stvarno terapijske teme. Mislim, to je jako, jako redko. Ima jedan tekst koji je napisao moj bivši supervizor, a sad šef u udruženju konstruktivista, profesor Stojnov, koji govori o tome da je terapeutka neka vrsta filozofa nauke, jer mi u konstruktivizmu svakog čoveka vidimo kao naučnika, koji ima neke svoje hipoteze koje testira u životu, i onda ti terapeut dođe kao neko ko to promišlja sa možda metodološkog nivoa, znači ne da interveniše sadržajno u to, nego da prosto promišlja kakvom naukom se bavi ovaj naučnik. Tako da meni ta dinamika užasno zanimljiva. A ta rešenja za tuđe egzistencijalne probleme stvarno jesu često poetična. Mislim, meni to, zato sam toliko pričao o književnosti u jednom delu našeg razgovora, zato što je za mene to stvarno strašno slično. Ti sadržaji koje čitaš u književnosti vrlo često budu artikulisani nekad i poetičnije Apsolutno. u terapiji. Znači što u snovima. Mislim, Zato sam ti rekla, zato sam ti poslala, pošto, mislim, možda je bolje da ti kažeš šta je tvoj citat u mailu, pa ćemo onda nastavimo dalje. da, moj potpis u mailu je citat od Vladimira Nabokova, genije Afrikanac koji izmisli sneg. Mislim, ja to shvatam, znaš, malo cinično kao da ne postoje geniji, ali sad to je možda moja interpretacija toga. Ali da, to je, snovi, ne znam, meni su snovi stvarno kao poezija. Ja bih jako voleo da neko, možda postoji neka knjiga, ako postoji, neka mi neko zime sveta kaže, gde neko samo zapisivao snove klijenata. Znači, ne treba mi interpretacija, možda malo konteksta, jel, o životu klijenta, problemu i toga, ali te slike koje snovi umeju da naslikaju, to je nešto što me dalje neprestano oduševljava. Mislim, zaista. I moji, i tuđi, i svačiji. Mislim, niko ne sanja dosadne snove. To je Da, apsolutno. garant. Na koji način ih koristiš u terapiji? Pa, za konstruktivizam su snovi prosto jedna forma neverbalnog konstruisanja. Znači, stvari koje nikako ne možeš da staviš u reči, a koje vode tvoj život, usmeravaju ga na neki način, budu artikulisani u snovima. Tu nije konstruktivizam daleko otišao od psihoanalize, s tim što je metod rada drugačiji, odnosno mi redko kada u konstruktivizmu dajemo interpretacije snova, znači nećemo reći to ti je to i to, nego to koristimo kao priliku da saznamo još više o neverbalnom klijenta, jer ti klijent daje ti elemente neke i onda mi uzimamo te elemente i prosto asociramo na njih. Zapravo je vrlo slično tome kako su geštaltu radi sa snovima, gde, bar iz mog iskustva sa geštalt terapijom ličnog, i nije da se dođe do jedne interpretacije, nego da se nekako mnoštvo perspektiva, značenja, prosto samo stave na površinu. Jer je to zapravo super baza za nešto što kasnije dođe u radu. Da. Nekad iz tih snova izaberemo rešenje. Baš to. A nekad je san zapravo zaokružuje čitav jedan ciklus. E sad, jedno pitanje koje ti nisam pitala, koje nije vezano za konstruktivizam i za psihoterapiju, a to je šta je neka istina o realnosti koju si onako baš onako jako opirao i koje ti je trebalo dugo vremena. Mislim, opet, Ana mi je rekla da konstruktivizam i istina postoji, ne? Ali šta je nešto što bi rekao da ti je onako baš bio veliki otpor u konstruisanju sebe i sveta? Ova stvar koja, da, zanemarujući to istina, kao, mislim, nije da konstruktivizam ne može da govori o istini, samo konstruktivizam mora da kontekstualizuje istinu, ne možemo Da. nikada da govorimo o objektivnom nečemu, Nečemu, apsolutnom. da. Ali recimo baš ono što je moja baka govorila, što sam ja u par navrata spomenuo, to je ta ideja da se sve stalno menja i da sve ima neki rok trajanja. Ja sada o tome govorim kao nečemu vrlo oslobađajućem, ali to istovremeno stvarno jedna užasavajuća misao. Strašno. E to, za istinski užasavajuće. Da. Ali i nekako, mislim, sada sam u ovom periodu u svom životu,
više možda pomiren sa njom nego što nisam, ali bilo je perioda kada to nije baš bilo tako. Znaš, mi volimo da, ne, da verujemo da će nešto trajati za uvek. Za uvek, da. Mislim, možda nešto i hoće, ali nema Nije u našoj garanciju. kontroli, da, i Tako nemamo je. garanciju, da. Da, ja, mislim, cijela ta vipasana, ja sad ne znam srpski prevod, to je, ja mislim, da, ne znam ni sa kog je jezika, oni to zovu aniče, ali to je neka vrsta, ne znam, mislim da se to bi se to prevodilo kao Prolaznost, prolaznost. tako je. Jedno od tri, kako oni to zove, dragulje, ili kako mi se već Eto. prevelo, da. Eto. I to je meni toliko bilo fascinantno. I zaista mi to treba, znaš, trebalo mi je da slušam njega, pošto je ovo bilo po toj kao filozofiji Gojenke, trebalo mi je da slušam i da to meni neko ponavlja, i da ja budem kao onaj pas koga neko trenira, da bi to toliko postalo sržni konstrukt u meni, jer nekako kao da je to nešto čega se ja toliko branim, ono. A to je u budizmu stvarno centralna, mislim, ima sad, ovaj sad možda digresija u odnosu na našu temu, ali tiče se prolaznosti, a meni je to potpuno fascinantno. U njihovoj, da kažem, ajde, kosmologiji, nekako sad kad govorimo o tom religioznom aspektu budizma, postoji tih šest nekih nivoa gde ti možeš da se reinkarniraš, jel? Pa sad ljudi su tačno u sredini, pa su onda zato baš super pozicionirani da žive prosvetljenje. Ovo što čuješ je Luja koja je upravo počela, nečem izazvao. I sad, recimo, na svim tim nivoima mi smo uvek prolazni. I iznad ljudi postoji dva nivoa onda. I postoji taj neki nivo nečega što bismo mi možda na zapadu zvali bogovi u tom smislu, oni to zovu devama, koje žive doslovno milijardama i milijardama i milijardama godinama i nezamislive moći za nas ljude i mogu da nam pomažu, da nas gnjave, zavise kako su koje. Ali i oni na kraju umru. I zato što svačija karma nekada istekne i onda kada umru, onda mora da padnu jako nisko u tim nivoima gde se reinkarniraš, zato što uz veliku moć dolazi strašna sujeta i zato ne mogu nikada da dožive prosvetljenje, zato što su užasno sujetne, a onda, znaš, ako ne možeš da pustiš svoju moć, onda, ono, mislim, ja vidim da ti je jasno, ti je priča, sad Da. ne ulazimo, ali strašno mi se dopala ta ideja da je nešto što iz naše ovako zemaljske perspektive deluje beskrajno, mislim, nešto da traje eonima, pa i to onda umre. I ne samo Umre. što umre, nego kad se ponovo rodi, padne na vrlo niske grane. Da. Stvarno, ne znam kako da kažem, ali humbling, iz nekog razloga ne mogu srpski danas da govorim uopšte. Da, i meni se dešava to. Setit ću se. Nastavi. Ali da, nekako baš je, to je stvarno jedna, ono, baš je moćna lekcija prolaznosti zapravo. Mislim, baš te natera da, bar mene, ako sve jeste prolazno, onda je, znaš, jako važno da biraš ono što je sada najvažnije i najznačajnije. Znači, najznačajnije možda je bolje nego najvažnije, ako govorimo o nekim društvenim standardima, jer to sutra možda već neće biti tu. Da. Mislim, ja sam baš razmišljala često o tom, kad govoriš o sigurnosti, o tome koliko sam ja se hvatala za znanje kao neku vrstu sigurnosti, i onda sednem ispred klijenta i često razmišljam, ja moram da znam kako ćemo, gde ćemo, šta ćemo, i onda shvatim, zapravo. Suština je da će ta osoba videti baš to, ne šta je znanje i šta, nego šta je njemu, njoj najvažnije u datom trenutku, jer to je jedino što mi možemo da zapravo znamo i donesemo kao odluku. I to je zanimljivo, opet mi se vraćam na nauku, jer je takva i nauka. Ja ne mogu da dobijem eksperiment koji će meni odmah dati ceo put, nego ja moram da idem eksperiment korak po korak, korak po korak. I onda, naravno, ono kad pogledaš unazad 20 godina, to sve ima smisla, ali ima jedna knjiga koja se zove Zen i umetnost popravljanja motocikla, ne znam da li si pročitao, ali na kraju kaže ono, život se živi napred, a razume unazad. Tako da... Baš tako. Mislim, ja ne verujem, opet to je konstruktivizam, znaš, za mene nema ništa smisla samo po sebi. Ali point je da nekada mora da prođe neki period haosa i neizvesnosti i čak možda i loših izbora pre nego što imamo dovoljno materijala da se okrenemo i Da. kažemo ok, sada mi ovaj put ima smisla i da onda Da. isprojektujemo nadalje koliko je to u našoj moći, šta Da. ćemo sad sa tim. Ili da
to što je prošlo neki period haosa, da je zapravo u stvari to bilo period, što bi ja rekla, ono prikupljanje podataka, gde onda zapravo se ono pojavi neki obrazac gde kažeš, a, ovo je obrazac, e sad mogu da menjam. Ali ako nemaš taj iskustveni deo da vidiš šta ti je obrazac svesno, suštinski onda ne možeš ni da menjaš zapravo. Jeste, to je onaj tako čudan period u terapiji kad potpuno imaš uvid u to koliko su uvrnuti izbori koje praviš i koliko nema smisla, a A nemaš nemaš ništa s mogućnost tim. da, nego ono kao gledaš sebe sa strane, sablažnjavaš se nad Baš samim sobom, kao to. šta radiš to, ali kao moram sada to, ali to jeste neophodan Baš to. period, mislim. Baš to. Baš Ima to. i u konstruktivizmu jedan lep termin za to da se zove ciklus kreativnosti, gde kada menjaš konstrukte, prvo moraš da uneseš jako mnogo nereda u njih, znači gomilu nekih elemenata koji nemaju nikakvog smisla, koji ničemu ne vode, da bi se posle s vremenom iskristalisala nekakva nova jasnoća. Tako da konfuzija uvek ide uz promenu, mislim. Da. Samo, jako je Znam, teško... ali je... Jeste, jeste. Jako je teško, mislim, ja se malo zabavlja kad upadnem u te faze, ali godinama me uopšte nije Nije zabavljalo. zabavljala, da. Da, delovalo mi onako, kao prilike, ti sutra pomažeš nekom. Da. Pogledaš šta radiš. A sad nekako me to zabavlja, fazonom sam, baš me zanima šta ću sledeće da uradim. Ko, da vidim koju ću sad glupost da napravim. Da. Zato što sam skapirao s vremenom, mislim, daleko od toga da nije teško i, ono, Da. zbunjujuće i sve to, ali sam nekako naučio da verujem tom procesu. Kao, toliko puta sam ga do sada proživeo i na terapiji verbalizovao, da kao, Da. sastavit će se nekako. Evo sam, opet sam tu. Znam, da, znam taj osjećaj. Iako to ne deluje uopšte smešno, posebno ne bi delovalo smešno klijentu koji možda ono prvi put svesno prolazi kroz to. Apsolutno. Ali da, znam. Htela sam da te pitam, da onako polako zaokružujem, kako je tvoje bavljenje psihoterapijom i prosto filozofija konstruktivizma uticala na tebe kao ličnost? Pa, mislim, sam preko da negde sam već došao do toga kao, kako kažem, kao latentni konstruktivista u Da. nedostatku bolje reči. I onda kad sam krenuo da čitam konkretno Kelly, ali ima tu i drugih konstruktivista, naravno, ali Kelly je ono kao, to je naš Freud, a bolji. Ove, ja toliko volim konstruktivizam, da ja prosto ne mogu da se kontrolišem. Nema Ove, potrebe. on mi je nekako, s jedne strane mi je formalizovao stvari koje su meni delovale konfuzno u vezi sa mojim pogledom na svet, a drugo, toliko je nekako daleko me odveo, ne znam, baš mi, imao sam osjećaj da kad sam prvi put krenuo da učim tu teoriju, da gomila tih nekih stvari koje su možda postojale tako, stvarno u nekoj latentnoj formi u mom razmišljanju, su samo eksplodirale. I mislim da me sve u svemu konstruktivizam, mislim, ja to ne koristim baš taj konstrukt često, a niti znam baš šta znači, ali nemam sad bolju reč, ali mislim da je učinio nekako boljim čovekom. U smislu da manje imam tendenciju da osuđujem ljude, zato što, mislim, kao konstruktivista ne mogu ja oceniti nečije ponašanje kao loše ili kao, ne znam, iracionalno, sa što god hoćeš, zato što ja ne razumem to ponašanje. Mislim, ja ne moram da odobravam posledice, ne moram da trpim posledice, ali uvek zadržavam taj nekako moment da ja možda stvarno ne razumem šta se sad tu Da. dešava. Znam da biramo najbolje što možemo, pa onda to tako nekako gledam. Manje sam kreten, to sve u svemu, prema ljudima, zato što razumem da oni imaju neki svoj put kojim idu i koji nije možda moj. Možda i jeste, samo ja sad to ne vidim u ovom trenutku, ja. I ona lakovernost koju sam spomenuo, to je možda najveći dar konstruktivizma. Baš sam skoro pričao sa jednom koleginicom za koju mislim da je majstor toga. Znači ona, ja nikad nisam u životu vidio nekog koji ima takav kapacitet da prihvati bukvalno šta god. Iako ne razume ni najmanje ništa šta se to dešava, ono u zonu klijenti tako rekao, dakle tako je. To je nevjerovatno. Ja mislim da je to skoro super moć. Zato što toliko, toliko se, znaš, smanji se otpor, ja mislim, prema tome kad svet nije onakav kakav ti želiš da bude. Ili kad se pojave ljudi u tvom životu čije postojanje za tebe preteće na neki način, a takvi ljudi se nekada pojave, lakoverni pristup ti daje mogućnost da kažeš ok, ovo su oni, ovo sam ja, ajde da čujem njihovu priču, da se trudim da čujem iz njihovih cipela, da vidim šta je to što oni vide. Ja to ranije sam možda intelektualno imao, ali ono, znaš, živeti to i pričati o tome su skroz različite stvari. A proces nekako tog, ja to doživljavam kao da teorija ulazi u tebe i nekako te prilagođava po sebi, znaš, kao jedna svesna internalizacija nečega,
Da ja mislim da meni konstruktivizam dao mogućnost da stvarno tako živim, da idem kroz svet i da upoznam ljude čiji svetonazor dodirnih tačaka sa mojim nema i da budem istinski zainteresovan da razumem kako oni to vide. Jer jako to iskušenje da kažeš ovo je glupost zato što ja u to ne verujem je tako, znaš, oni ne primetiš koliko si sklon osuđivanju dok ne počneš nešto drugo da radiš. Da, baš to, baš to. Mislim, čak nekako baš u toj ono prvim kontaktima sa klijentima osjećam to. Zapravo, samo to, radoznalost i to je to. I nekako te to vodi jako puno, ali da, razumem i otpor na neki način. Razumem i otpor, jer da. Razumem i ja, samo mislim da imam malo razumevanja kada to dolazi od ljudi koji se bave drugim ljudima. Ja konkretno Naravno. stvarno ne vidim razlog da bilo ko ko se bavi mentalnim zdravljem ima otpor prema psihološkom životu drugih ljudi. Mislim, to se dešava, svi smo mi živa bića, ali ja mislim da je to naša dužnost, pa etička, Da. da se pozabavimo time. Naravno. Apsolutno. Mislim da apsolutno. Apsolutno, ne. Ali to je takođe teška lekcija, ali mislim da je to stvarno važno, jer jako je lako, mislim, ja sam to imao sa profesorima mojim na psihijatriji, ne svim, ali mislim, kako kažem, ima ih raznih, naravno, koji svugde, ali često je bilo dosta moralisanja oko izbora koje ljudi prave. Ja stvarno mislim da to nikada nije naše mesto, ali zaista. Mislim, postoje možda neke zakonske regulative koje moramo pratiti i to sve u redu, ali da ja klijentu objašnjavam šta je ispravno za njegov ili njen život, to stvarno nije moj posao. Mislim, inače bih imao otprilike dva klijenta, mislim, jer većina mojih klijenata pravi izbore koje ja nikad ne bih napravio. Mislim, kao, mislim da to ne mislim da to moje jedinstveno iskustvo, prosto. Da, apsolutno. Apsolutno. Ne, ali ja mislim da je to čak i deo toga, deo ekspertize zapravo, raditi na tome da se sklanjaju ti slojevi, a nekako smo svi ono zadojeni u tim slojevima osude. Mislim, i negde mislim da je to deo zapravo treninga u suštini. Pa, ako je dobro urađen, da. Pa, sa tim je problem što, znaš, nemaš teoriju koja će ti dati recept za to. To ja mislim je onaj deo treninga koji dolazi iz lične terapije. Da. A tu, mislim, ti možda imaš hrabrost da uskočiš u to. Ja sam i smogao, pa sam uskočio, nije mi bilo lako. Niko neće da pogleda sebe kao licemera ili kao ovo ili ono, jel? A bilo je momenata gde sam se izvinjavala ljudima. Znači, i dan danas dođem u taj trenutak, O, ja da. to uradim, pre mesec dana sam napravio neko poređenje u terapiji koje za mene, sad kad pogledam nazad, stvarno ne znam o čemu sam razmišljao, ali za mene nije bilo ni uvredljivo ni teško, međutim, moju klijentkinju je baš povredilo i ja sam joj rekao da mi je žao, i stvarno mi je bilo žao što sam je povredio. I onda mi posle rekao kako njoj je značilo što sam ja mogao da kažem da sam ja pogrešio, zato što je ona bila ubeđena da ću ja da nekako idem putem ajde zradimo na tome zašto je tebe moja neosetljivost povredila. Da, što možda u nekom kontekstu drugom bi imalo smisla, ali ovdje konkretno sam stvarno lupio glupost za koju nije trebalo da je lupim, ali, bož moj, mislim, ja sam ljudsko biće, pa taj deo sam naučio i mislim da sam baš okej sa tim, da mi je u redu da priznam grešku, stvarno. Čak možda lakše u terapiji nego u životu, ovako. Zato Da. što, kao što ti kažeš, to je deo treninga. Da. I to je isto opet nekako lakše je biti nekad čovek, nekad se meša čovek i terapeut, a nekad je lakše, nekad bih volila kad bih mogla kažem, ajmo mi sad ovo terapeutski da razgovaramo. Mislim, kao da prenesem tog terapeuta, da ga ne zatvorim u sobi terapeutskoj ili na Zoomu. E sad, za kraj bih volila da pitam par brzih pitanja. Jedno je, mislim da si već pomenuo taj apsurd sa Danilom Kišem i bežanjem, ali šta je neka apsurdna činjenica o tebi koju ne zna puno ljudi? Čekaj da se setim, mnogo apsurdnih činjenica, sad samo tražim volim slažem pasijans, ja sam kao neki deda penzioner. Mene to strašno opušta. Da si apsurdnu činjenicu. Zavrila Dobro. si apsurdnu činjenicu. A druga je, koje komplimente voliš da primiš?
Jo, to je jako teško. Teško je da primiš komplimente ili Ne, teško... teško mi je pitanje, zato što ne razmišljam o tome što želim lepo da mi ljudi kažu. Pa možda, ne znam, možda sam bio kao terapeut ili kao Što osoba. god, oba. Kao osoba sam potpuno indiferentan, baš me briga. Mislim, u smislu kao hvala, prihvatit ću kompliment, ali nemam preferencu. Kao terapeut, možda sam bio dovoljno saosjećajan. To baš volim da čujem. Mislim, ako neki slučaj neko od mojih klijenata ovo gleda, nemate obavezu to da mi Da kažete, kažete, prosto da. nešto što ja volim da čujem, eto. A šta najčešće voliš da pokloniš ljudima? Knjige. Da, I okej. to možeš da pogodiš i pisca. Da. Da. E sad ima jedno poslednje pitanje koje je postavio neko pre tebe, a to je svakodnevnica i njegov interes je bio egzistencijalizam i šta nekako ta neka vrsta učmalosti svakodnevnice radi za našu psihu. Moja svakodnevnica nije učmala, naopako. U smislu Da. dosade. Pa da, u Ja radim kao smislu... terapeut, kako mi može biti dosadno? Ne, istinski, za mene dosada samo znači da moram da promenim aktivnost, ali ja nemam tu život, u meni to baš, nažalost, izvinjavam se, ali ne igra baš nekakvu ulogu. Ali mogu ti dam, držao sam skoro seminar o dosadi, znači postoji istraživanje o Dobro, tome. Dosta dobro. izaziva autonomnu aktivaciju, znači ljudi su merili to, očito nisu imali Dobro. mnogo slobodnog vremena, tako da to radi dosada. Šta radi do sada autonomna aktivacija? Šta to Da, skoro znači? kao anksioznost, tipa može srce da se uzlupa, kreneš da ruminiraš o raznim stvarima, onda jel, reaguješ na misli, pa reaguješ na telesno, znači cijelo telo može da uzbudi i aktivira. Baš zanimljivo. Da, ali eto vidiš, to je interesantno, ja često mislim o dosadi zapravo i o tome koliko kada ljudi izgube poslove, koliko to ima uticaj i zašto, mislim, zašto zapravo mi imamo potrebu da radimo negde, da je kao da je zaista rad neka zaista unutrašnji impuls. Pa ja bih pre rekao da naša psiha ne miruje nikad, Aha. ali da radimo, to je Dobro. više neka vrsta, čini mi se, kapitalističkog diskursa koja Okay. se trudi da kapitalizuje na to što je naša psiha Naša stalno u psiha. pokretu. Hvala na ovom odgovoru, ovo mi se jako sviđa. To je nešto što ja nisam proradila, ali sviđa mi se to. Dobro je da nismo spomenuli Marksa do sada, inače bi dobila dvočasovni traktat o tome, tako da... Okay, ja bih ovde stala, ali imaš ti nešto što bi želeo da dodaš ili možda još nešto što želiš da me pitaš? Imam par pitanja za tebe, ali ništa što bih želeo da pitam javno. Tako da ću da ti pošaljem na mail moje pitanje. Da dodam, jo ne znam, mislim da smo pokrili, mi pričamo skoro 3 sata, ne znam koliko Da, si da, svesna da. toga. Osim, ne znam, eto, marksizma, ne znam da li postoji nešto o čemu nismo pričali još. Da, da. Ništa, Mogu da te hvala. pitam zapravo nešto? Možeš. Šta je nešto što nikada nisi uspela, to je do sada nisi uspela da promeniš u vezi sa sobom, a što misliš da bi moglo da utiče na tvoju ulogu kao terapeuta? Pošto si ti meni laka pitanja postavila, evo ti sad jedno za kraj. Pa ja bih rekla ta potreba za nalaženjem sigurnosti u znanju. Sigurnosti u znanju. Mislim da je to nešto što u poslednje vreme jako primećujem. I isto nešto što je deo, što sam skorije osvestila baš zato što sam počela da radim sa klijentima, a to je da ja puno stvari primećujem. Da je to moja neka priroda, da ja mogu da vidim pokrete tela, da čujem nekako jedno vrlo telesno iskustvo, ali da ono što ne znam je kako da izdvojim figuru koja je važna i da na njoj radim, i da je to deo mog trauma odgovora, jer mi daje sigurnost da puno stvari znam i vidim, a da zapravo se plašim da donesem odluku koja će onda imati posledice. Tako da je to nešto što bih volela da vežbam i da radim sa terapeutkinjom svojom i sa svojim supervizorom. Eto. To je baš lep odgovor i Lepo, pošten. hvala ti.
To je deo trenutnog procesa. Ja sam sigurna da će svašta još da izađe. Naravno, pa mislim, pitaj me sve isto ovo za 2 godine, osim Danila Kiša, verovatno ćeš dobiti drugačije odgovore. Da. Mislim, ja se nadam, to je moj plan, ali da ću raditi intervjue sa istim ljudima za jedno 10 godina. To je moj plan. Tako da Ako očekuj budemo poziv. oboje živi, izbegnemo nuklearni holokaust, ja bih rado. Eto, hvala ti još jednom. Ništa, bilo je zadovoljstvo.